Konstatujem da su svi odbornici prisutni na današnjoj sednici. Za današnju sednicu, pored odbornika, su pozvani predsednik opštine, zamenik predsednika opštine, pomoćnik predsednika opštine, načelnik opštinske uprave, zamenik načelnika opštinske uprave, članovi opštinskog veća, opštinski pravobranilac, načelnici odeljenja u opštinskoj upravi, direktori javnih preduzeća i ustanova čiji je osnivač opština, obrađivači materijala, predstavnici sredstava javnog informisanja. Za ovu sednicu pozivi su upućeni i narodnim poslanicima Narodne skupštine Republike Srbije, a koji imaju prebivalište u opštini Smederevska Palanka. Pre nego što počnemo sa radom, dužan sam da vas obavestim da smo dobili saglasnost Narodne biblioteke Smederevo kao matične biblioteke na razrešenje direktora biblioteke Milutin Sveskovića i rješenje o imenovanju veća direktora ove ustanove. A sve u skladu sa odredbama zakona o bibliotekarskom informatičkoj delatnosti. U materijalu smo dobili izvode i zapisnika sa 4. i 5. sednice, koji su sačinjeni na osnovu snimaka sa CD-a koji se nalazi u skupštinskoj službi i dostupni su svim odbornicima. Otvaram raspravu. Gospodin Stanimirović. Uvaženo predsjedništvo, predsjedniče opštine i saradnici, ja se javljam na kad je u pitanju zapisnik, nemam puno zamjerki, ali ne bih voleo da to tako ostane. Ovo je, samo da vidim, evo polako, hladno mi ne mogu, zapisnik sa 4. sednice Skupštine opštine. I ovdje ima, stoji u zapisniku gde kaže odbornik je rekao da nije prihvaćen njegov predlog vezan za rešavanje problema u vodovodu i dodao da je sadašnji predsjednik opštine bio direktor EPS-a. Ja iskreno da vam kažem, ako mislim da predsjednik opštine sadašnji ne radi dobro u opštini i da nije radi dobro, ali ja bih voleo da je on bio direktor EPS-a. Ja sam rekao da je bio direktor Elektromorave, pogon u Smederevskoj Palanci koji više ne postoji. Ovo je strana 11. Palanci, da je to preduzeće izgubljeno kao što je izgubljen i opštinski sud i tužilaštvo ste ispustili da kažete. Meni je to mnogo važno u nekoj raspravi sutra kad se bude raspravljalo i donosilo neke odluke kad neko bude rekao, ja, meni je to važno da stoji da smo izgubili i sud i tužilaštvo. Hvala. Zahvaljujem. Da se izjasnimo o ovoj primjedbi, koja zna da se ova primjedba usvoji i da se stavi u zapisnik. Ti si ko Zoran Živković, on predlože zakon i ne glasa sam za svoj zakon. Zahvaljujem, primjedba će biti uvažena. Imamo li još? Zahvaljujem. Zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo prvo o izvodu iz zapisnika sa 4. a zatim sa 5. sednice Skupštine opštine. Prvo, ko je za da usvojimo izvod iz zapisnika sa 4. sednice? Uzdržanih nema. Konstatujem da smo većinom glasova usvojili izvod iz zapisnika sa 4. sednice. 38, tako. Sa 38 glasova za. Ko je za da usvojimo izvod iz zapisnika sa 5. sednice? Ovaj raca ima apsolutno većinu, šta je ovo? A ovako ni ja nisam imao. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili izvod iz zapisnika sa 5. sednice. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda za današnju sednicu.
U materijalu smo dobili predlog dnevnog reda, imali predloga za izmjene i dopune dnevnog reda. Gospodin Živko Petrović. Živko, si smislio nešto pametno? Hvala. Uvaženo predstavništvo, poštovani odbornici, građani, mediji, evo sve da vas pozdravim iz ove hladne sale. Ja sam hteo da predložim kao poslednju tačku dnevnog reda na današnjoj sednici, koja bi trebala da se zove otprilike ovako, izveštaj predsednika opštine o stanju duga opštine Smederevska Palanka na dan 27.5.2016. godine. Evo, kratko obrazloženje, neću da budem tu. Imali smo prilike ko prati sednice Skupštine Srbije da čujemo od nekoliko ministara koji zaista pričaju neke cifre, neke broje koje nemaju, siguran sam, veze sa istinom. Znači, mi smo ovde u junu mesecu imali to kao tačku dnevnog reda i čuli smo da je to 2.200.000, pa onda je 4.500, pa 3.200, pa 2.800, pa minus 350.000.000, pa 820 zaposlenih, pa se 2014. pominje kao neki reper o broju zaposlenih. Zaista bi bilo dobro da, ja sam to postavio kao odborničko pitanje, zbog toga sad predlažem kao tačku dnevnog reda, ali imam pravo na to, pošto već ovo je treća sednica na kojoj nisam dobio to kao odborničko pitanje, evo, to je razlog po čega predlažem da to bude poslednja tačka dnevnog reda. Pa. Ja se zahvaljujem, predlažem da se izjasnimo ovom predlogu. Znači, imamo predlog da se dopuni dnevni red sa, da bude četvrta tačka, izveštaj se predsednika opštine o stanju duga na dan 36.2016. Ko je za da se ova tačka uvrsti u dnevni red? Zade se za zrak, ko je protiv? Konstatujem da smo većinom glasova svoje ostvari odbacili tačku dnevnog reda koja je vam predložila. Predsednik, šef odborničke grupe, Radoslav Milojičić Kena. Dame i gospodo, odbornici, najgori predsedniče Skupštine u Srbiji, mi kao da smo u koncentracionom logoru. Građani, molim vas da donesete malo drva da predsednik Skupštine upali ovde, ovde je minus. Znači, prvi put u istoriji opština nema ni grejanja, a radnike su pustili kući, u opštini sada nema nikog. Ovo pričam radi građana, ako dođete neki obrazac da overite, radnici su kući zato što ne mogu da ugreju opštinu, grejanje ne mogu da poprave tri nedelje. To se pre nije dešavalo, ali dobro, mi žuti lopovi smo otišli s vlasti, pa valjda je sad sve naprednije, pa i ova zima je naprednija nego prethodne zime. Ja predlažem dopunu dnevnog reda o stanju i broju zaposlenih u opštini i svim javnim preduzećima, pošto smo po dopisu koji ja imam i koji sam ja dobio, lokalna samuprava sa svim javnim ustanovama i preduzećima ima 11 zaposlenih manje nego što je to dozvoljeno po evropskim standardima. 11 zaposlenih manje. E sada čujemo da će najgori predsednik Skupštine u istoriji, najgori predsednik opštine u istoriji da otpuste 300 ljudi, da 300 porodica ostane bez i onako bednih i siromašnih prihoda. Pa pitam koji je to broj zaposlenih, po kojim kriterijumima vas dvojica kao Stanio Jolio, najgori predsednik opštine i Skupštine u istoriji Srbije, planirate da otpustite 300 ljudi, da 300 porodica ostavite bez primanja. Ko je dao taj kriterijum? Da vidimo mi te kriterijume, pošto neko ovim poslom bavi malo ozbiljnije i malo duže i malo bolje nego vas dvojica što ste to zamisli, pa samo da dobijemo ko je potpisao tu naredbu da 300 ljudi ostane bez posla. Iako može da se uvrsti u dnevni red tačka, stanje o broju zaposlenih u lokalnoj samupravi, javnim preduzećima i ustanovama. Zahvaljujem da se izjasnimo o ovom predlogu. Ko je za da se ovaj predlog prihvati kao četvrta tačka? Ima li protiv? Konstatujem da ovaj predlog nije prihvaćen, zato što imamo dobro većinu glasova. Anđela Nevenkić. Anđela Nevenkić. Zahvaljujem.
Dobar dan svima. Poštovano predsedništvo, poštovani odbornici, u ime grupe odbornika čije potpise prilažemo, predlaže se sledeća dopuna. Predlog za dopunu dnevnog reda u skladu sa odredbama Zakona o lokalnoj samoupravi i Poslovnika o radu Skupštine opštine predlažemo da se dnevni red dopuni sledećim tačkama. Da se kao tačka 1 dnevnog reda za današnju sednicu razmatra razrešenje predsednika Skupštine opštine. Predlog je potpisao potreban broj odbornika i dostavljamo ga u pisanoj formi kao i što i propisuje član 38 stav 4 Zakona o lokalnoj samoupravi, član 47 stav 1 tačka 2 statuta. Predlog sadrži pisano obrazloženje. Da se kao tačka 2 razmatra izbor predsednika Skupštine i zamenika predsednika Skupštine, takođe u skladu sa zakonom i statutom, prilažemo potreban broj potpisa i predloge sa kraćom biografijom. Kao treću tačku dnevnog reda predlažemo razrešenje predsednika opštine u skladu sa članom 49 Zakona o lokalnoj samoupravi i članom 62 Statuta opštine Smederevske Palanke. Takođe, predlog dostavljamo u pisanoj formi sa potrebnim brojem potpisa uz pisano obrazloženje. Kao četvrtu tačku dnevnog reda predlažemo izbor predsednika opštine, zamenika predsednika opštine i članove opštinskog veća. Predlog će u skladu sa zakonom izneti budući predsednik Skupštine opštine i kandidat za predsednik opštine. Toliko od mene, pa. Zahvaljujem, određujem pauzu do 2 sata. Pa mogu ja da pre... Ima zamjenik koga, pa neka oni se... Pa imam predlog, imam drugi predlog. Ko sam vidiš kući? Ne izlazim ja, vraćam se, nego da uzam samo nešto. 34 zakona o lokalnoj samoupravi, stav 4, kaže se, predsednik Skupštine može odložiti sednicu koju je sazvao samo u slučaju kada ne postoji kvorum potreban za rad i u drugim slučajima odlaganu sednicu odlučuje Skupština. Potreban kvorum imamo, imamo više 25 odbornika, samim tim zamenik može da nastavi sednicu. Sad ću ja sene da uvijek gašem, pa vi ste vaši, ja znači. Samo malo, za sve predloge treba da se glasa pojedinačno, s obzirom da ja ovoga trenutka predloge nemam ispred sebe, dajem reč. Ja bih tražio da se utvrdi kvorum ponovo u Skupštini. Služba da se kvorum. Ovdje papire sve racije. Imaš drugi, evo imam jedna stakata. Ajmo govno. Nikola Ristić, tu je. Maja Čolić, tu je. Snežana Petrović. Snežana Petrović nije. Dajte, da prekinete snimanje kako vam samo neko kaže. Morate da nastavite da snimate jer se sednicu održava. Evo, prekinut ćemo dok se ne našte snimanje. Ja sam s tobom, grupni građani.
Gdje mi ja pa da se vratim na kronicu skoro? Samo za vidim se čekali. Ne može još uvijek, kažu ja. Mogu ja. Ali ja se čujem. Ja se čujem kad kažem. Tamo se ne čuješ. Ja, banda snima se, znači to sam upravo teo da kažem. Nije prvi put da se desi da tehnika za taj, postoje ovde televizije koje snimaju sve i u krajnjoj soluciji služba može sa, da uzme od televizija Sajnice, na primjer, i da snimak i da kuca zapisnik. Mislim da ova Sajnica treba da se nastavi, ovo je zaista neozbiljno, da sedimo ovde i da čekamo da neko uključi računar. Molim službu da utvrdi kvorum, da li imamo dovoljno odbornika za nastavak. Nikola Ristić tu je. Maja Čolić tu je. Snežana Petrović nije. Mioljub Radovanović nije. Dragan Minić tu je. Biljana Vasiljević nije. Vladan Vuković nije. Boban Todorović tu je. Milica Cvetković tu je. Marko Vemić tu je. Stojan Krstić tu je. Anđela Nevenkić tu je. Nikola Vučen tu je. Toplica Pintorović tu je. Slađana Gajić nije. Bojan Mitić tu je. Srećko Vujović nije. Milica Despotović tu je. Zoran Kuzmanović tu je. Branko Stupić tu je. Jelena Batinić tu je. Bojan Batinić tu je. Ivan Jeremić nije. Marina Vitić tu je. Pavle Jozić nije. Zoran Ćosić tu je. Tijana Stošić tu je. Radoslav Milojičić Kena tu je. Snežana Pavićević tu je. Darko Dimitrijević tu je. Živko Petrović tu je. Rodoljub Stanimirović tu je. Jovana Radovanović tu je. Dragoljub Gajić tu je. Dragoslav Radojković Gera tu je. Marko Pavković tu je. Ivan Rakić tu je. Jovan Damjanović tu je. Radenko Rumenić tu je. Slavoljub Đurić tu je. Petar Jelić tu je. Vesna Đorđević Veljović tu je. Zoran Stojanović tu je. Radiša Stanojlović tu je. Marija Zeković tu je. Slobodan Pantić tu je. Dobrica Jozić tu je. Dejan Petrović tu je. Veroslavka Živković tu je. 41. Hvala vam, imamo kvorum da nastavimo sednicu. Molim da se sad za sve dopune dnevnog reda izjasnimo pojedinačno glasanje. 41 odbornik, ja se izvinjam. Molim da se za predlog za dopunu dnevnog reda izjašnjavamo pojedinačno po svakoj tački. Odbroj 1. Da se kao tačka 1 dnevnog reda za današnju sednicu razmatra razrešenje predsednika Skupštine opštine. Predlog je propisao
potreban broj odbornika i dostavljamo u pisanoj formi kao što je propisuje član 38 stav 4 zakona o lokalnoj samoupravi, član 47 stav 1 tačka 2 statuta. Predlog sadrži pisano obrazloženje. Na osnovu člana 38 stav 4 zakona o lokalnoj samoupravi, službeni glasnik broj 129/2007 i član 47 statuta opštine Smederevska Palanka, međuopštinski službeni list broj 15/9, 8/11, 28/14, mi dole potpisani odbornici Skupštine opštine Smederevska Palanka podnosimo predlog za razrešenje Vuković Vladana funkcije predsjednika Skupštine Smederevska Palanka. Predlog za razrešenje podnosimo pre svega zbog činjenice da je Skupština opštine kao najviši organ vlasti u lokalnoj samoupravi degradirana, izvrnuta ruglu i podsmehu, kako od strane opozicije, tako i od strane građana, zašto je najvećim delom odgovoran predsednik Skupštine opštine, koji svojom nesposobnošću da vodi ovaj visoki dom stvorio potpunu pogrešnu sliku o svim odbornicima, kao i odbornicima vladajuće većine. Takođe, odgovornost predsednika Skupštine vidi se u tome što nije vodio sednicu skladno po zakonu i poslovniku. Naprimer, jedna sednica imala je nastavak u periodu dužem od 2 meseca, što je nedopustivo. Na sednicama koje su održane, donošene su i odluke koje nisu mogle da se realizuju, kao i odluke koje nisu u skladu sa važećim propisima, a odluke koje su potrebne da budu donete nisu donošene na vreme, odnosno odbijeni su svi zakoni, zakonski propisani rokovi. Naprimer, rok za usaglašavanje osnivačkih akata javnih preduzeća sa zakonom o javnim preduzećima. Ukupno je potpisalo 20 odbornika i predalo je ovaj zahtev uz obrazloženje. Molim da se sad pojedinačno izjasnimo, da se izjasnimo o predlogu za dopunu dnevnog reda za današnju sednicu i za razmatranje razrešenja predsednika Skupštine opštine. Ko je za smenu predsednika Skupštine opštine? I da se uvrsti u dnevni red. Jednoglasno 41. Nije jednoglasno, ne. Jedno uzdržan. Imali uzdržanih? 40 je za, jedan je uzdržan. Protiv? Nema. Konstatujem da smo tačku 1 kao dopunu dnevnog reda za današnju sednicu razmatranje razrešenja predsednika Skupštine opštine usvojili sa 40 i uvrstili u dnevni red. Tačka 2, da se kao tačka 2 razmatra izbor predsednika Skupštine i zamenika predsednika Skupštine, takođe u skladu sa zakonom i statutom. Prilažemo potreban broj potpisa i predloge sa kraćom biografijom. Ko je za da se tačka 2 uvrsti u dnevni red današnje sednice? Zašto? Zašto? Konstatujem da smo kao dopunu dnevnog reda tačku 2 da razmatranje za izbor predsednika Skupštine i zamenika predsednika Skupštine u skladu sa zakonom i statutom usvojili kao dopunu dnevnog reda za današnju sednicu. Tačka 3. Kao treću tačku dnevnog reda predlažemo razrešenje predsednika opštine u skladu sa članom 49 Zakona o lokalnoj samoupravi i članu 62 Statuta opštine Smederevska Palanka. Takođe, predlog dostavljamo u pisanoj formi sa potrebnim brojem potpisa uz pisano obrazloženje. Obrazloženje koje su potpisani odbornici dostavili je sledeće. Predlog za razrešenje predsednika opštine podnosimo pre svega zbog činjenice da predsednik nije omogućio ostvarivanje zadataka postavljenih prilikom dolaska na vlast, da nije omogućio uspostavljanje timskog rada, da nije preduzeo ništa na rešavanju gorućih problema koje smo uočili još pre dolaska na vlast, da nije izvršio raspodelu zaduženja među članovima opštinskog veća, kao ni kod kompletnog rukovodstva opštine. Dakle, niko nije ni za šta zadužen, a samim tim nije odgovoran, što je nedopustivo.
Nije ostvarena adekvatna komunikacija sa republičkim organima koji sigurno mogu da pomognu u rešavanju pojedinih problema. Potpisnici ovog obrazloženja i predloga je 20 odbornika ukupno. Predlažem da se izjasnimo ko je za da se uvrsti u dnevni red, u dopunu dnevnog reda tačka 3 za razrešenje predsednika opštine. Za, uzdržani? Jedan. Protiv? Konstatujem da smo treću tačku dopune dnevnog reda uvrstili u dnevni red današnje sednice. Kao četvrtu tačku dopune dnevnog reda predlažemo izbor predsednika opštine, zamenika predsednika opštine i članova opštinskog veća. Predlog će u skladu sa zakonom izneti budući predsednik skupštine opštine i kandidata za predsednik opštine. Hvala vam. Prva tačka dnevnog reda je razrešenje predsednika skupštine. Ja se izvinjam. Ja se izvinjam, molim vas da glasamo za četvrtu tačku dopune dnevnog reda, da se uvrsti dnevni red, ko je za, kao četvrtu tačku dnevnog reda, da se predloži izbor za novog predsednika opštine, zamjenika i novo veće. Ima li još dopuna? Predlažem da se glasanjem izjasnimo da usvojimo dnevni red u celini za današnju sednicu. Ko je za? Jedno glas. Hvala vam. Prva tačka dnevnog reda je razrešenje predsednika Skupštine opštine. Kako se raspravlja o razrešenju predsednika Skupštine opštine, predsedavanje preuzima zamenik predsednika Skupštine opštine. Od 20 odbornika kao ovlašćenih predlagača dobili smo u skladu sa članom 38 zakona o lokalnoj samoupravi i članom 47 statuta opštine Smederevska Palanka, predlog da se Vladan Vuković razreši dužnosti predsednika Skupštine opštine. Predlog je sačinjen u pisanoj formi i potpisan je od strane 20 odbornika sa pisanim obrazloženjem. Predlog mogu pročitati još jedan put, ako ima potrebe, s obzirom da smo ga čuli, otvaram raspravu. Šef odborničke grupe Demokratske stranke. Hvala. Ja sam pogrešio, rekao sam da će najgori predsednik Skupštine u istoriji na ovom mestu ostati 6 meseci. Prevario sam se, on je ostao 7 meseci. Tako da Demokratska stranka glasa naravno za razrešenje svih naprednjaka na svakom mestu, da ne čudi građane što sa Demokratska stranka glasa za razrešenje predsednika Skupštine i predsednika opštine. Sada bi mi glasali da neko predloži vašu smenu i smenu budućeg predsednika opštine, to nije kao problem. Ali mislim da ono što je predsednik Skupštine napravio od ovog parlamenta da je cirkus i o tome sam govorio 6 poslednjih meseci, samo niko to nije shvatao za ozbiljno. Tako da Demokratska stranka iz sveg srca podržava smenu najlošeg predsednika Skupštine i najlošeg predsednika opštine u istoriji Smederevske Palanke. Hvala vam, gospodin Stanimirović. Uvaženi predsedavajući, poštovane kolege i koleginice odbornici, mi se malo šalimo, ali ovo je veoma ozbiljna stvar i upravo što je malo pre prethodnik govorio, od samog početka predsednik Skupštine opštine je prosto
doveo Skupštinu u takvu situaciju da u jednom trenutku smo bili primorani da na neki način ovde između sebe kolege odbornici jedne druge vređaju i da budu ostrašćeni jedni prema drugima. Za mene je to prvo i osnovno kao odbornika i kao čoveka ovde. Ja vas molim da predsedavajući mi date mogućnost da radim i da za mene je to prvo i osnovno da svi odbornici ovde prvo imaju iste jednaka prava, a zna se šta radi vladajuća većina i zna se ko je odgovoran u opštini Smederevska Palanka kada je u pitanju vladajuća većina. Ja moram samo da podsetim zbog građana i zbog svih nas ovde koji smo prisutni. Nije samo najbitnije da neko bude izabran i da se podigne 25 ili 26 ruku i da zauzme svoje mesto i da bude predsednik skupštine ili predsednik opštine i da time misli da je sav posao završio i da jednostavno više je mirno more. Mi kao opozicioni odbornici smo ovde imali zaista puno puta mnogo dobre predloge i hteli smo da budemo kooperativni. Ja bih se zahvalio odbornicima i Srpske napredne stranke i odborniku Živku Petrović koji je na poslednjoj sednici ostao ovde zajedno sa mnom, što su glasali za moj predlog na prethodnoj sednici. Vrlo je to bilo konstruktivno i korektno i ja sam rekao da ću se uvek ponašati konstruktivno i korektno kad je nešto u interesu građana opštine Smederevska Palanka. Ukazivao sam nekoliko puta i ne bih dužio zato što je hladno, ukazivao sam nekoliko puta na ono što je radio predsednik Skupštine opštine, a najviše šta je mene iritiralo i šta je mene pogodilo i dan danas kao pre svega kao građanina ove opštine Smederevska Palanka, kao odbornika, to je dovođenje ovih ljudi ovde da obezbeđuju Skupštinu opštinu, ni ja ne znam od koga. Vidite kolika su sredstva samo za to data, bez ikakvog razloga, pa mi i sutra ćemo, kad bude novo rukovodstvo izabrano, pa zar vi mislite da ćemo mi kao opozicija da ćutimo koga budete novog izabrali? Pa naravno da ćemo da kritikujemo i sve ono što nije dobro da govorimo. I ako novi predsednik Skupštine se bude ponašao kao prethodni, isto ću, ja ću se bar isto ponašati, ili predsednik opštine ili svi ostali. Ali mi nikoga, ja lično ovde nikad nikoga nisam, molim koleginicu Despotović ako hoće da bude korektno da sasluša, ali ja nikoga lično ovde nikad nisam uvredio i zbog toga smatram da je krajnje vreme bilo i dobro je to urađeno da se smeni predsednik Skupštine opštine pre nove godine, da ne zakači praznike što se kaže kao predsednik Skupštine i nadam se da će novo izabrani, kad bude bio izabrani novi predsednik Skupštine, biti tolerantniji i biti korektniji i raditi u interesu građana opštine Smederevska Palanka. Predsedavajući, samo ako mi dozvolite, ja bi nešto mimo ovoga samo iskoristio kao odbornik i kao građanin i kao neko ko je radnik zadruge Vazelj, iskoristio priliku da ovako u svoje lično ime i u ime kao trenutni predsednik Saveta mesne zajednice da čestitam jedan dobar jubilej Institutu Centru za povrtarstvo 70 godina postojanja i da im poželim da budu još uspešni i da budu još bolji. Hvala vam. Hvala vam. Gospodin Krstić. Gospodin Krstić. Evo, osjećam obavezu da pojasnim svoj stav, poštovane kolege. Mi smatramo da je ovo pitanje interno pitanje Srpske napredne stranke. U tom smislu smo zauzeli ovakav stav. Budući da smatramo da ovaj dom mora da funkcioniše, da ima svoje organe, podržavamo dalje predloge koje će ovde dati ova stranka. Podsećam vas da se razrešenje predsednika Skupštine opštine vrši na isti način kao imenovanje, dakle tajno, glasačkim listićima. Glasanje sprovodi glasački odbor koji čini predsedavajući i još dva odbornika. Molim da predložimo još dva člana. U ime odborničke grupe Srpske napredne stranke predlažem Branka Stupića da bude u komisiji. Hvala.
Uvaženo predsjedništvo, dame i gospodo odbornici, Demokratska stranka predlaže odbornika Živka Petrovića. Da ne biste krali. Daj, Živko, ko pošten to izgleda. Predlažem da se izjasnimo ko je da glasački odbor koji će sprovesti izjašnjavanje za izrešenje predsjednika Skupštine opštine budu sledećim sastavom. Predsedavajući, Stupić Branko i Živko Petrović. Ko je za? Ima li protiv? Uzdržani? Konstatujem da smo većinom glasova izabrali glasački odbor. Pre nego što odredim pauzu za izradu glasačkih listića, dužan sam da pročitam odredbe o tajnosti glasanja. Član 57. Tajno glasanje vrši se glasačkim listićima koji su iste veličine, oblika i boje i overeni pečatom Skupštine. Pre nego što se pristupi tajnom glasanju, predsedavajući će pročitati odredbe poslovnika koje se odnose na postupak pri tajnom glasanju. Tajnim glasanjem rukovodi glasački odbor koji čine predsedavajući i dva odbornika različitih odborničkih grupa. Glasanje se vrši na taj način što odbornik zaokružuje na glasačkom listiću reč za ili protiv, odnosno tako što zaokružuje redni broj ispred imena kandidata za koga glasa. Nevažećim glasačkim listićem smatra se nepopunjeni listić, listić koji je tako popunjen da se ne može sa sigurnošću utvrditi za kog se kandidata glasalo i listić na kom je zaokruženo više od jednog kandidata. Po završetku glasanja izvestila s glasačkog odbora utvrđuje javno na sednici rezultate glasanja i objavljuje da li je predlog prihvaćen ili odbijen, odnosno koji su kandidati izabrani. Ako je glasanje bilo pojedinačno ili tajno, predsedavajući će objaviti koliko je odbornika ukupno glasalo, koliko je glasova dobio svaki kandidat i koliko je bilo nevažećih listića. Ako je bio predložen samo jedan kandidat, predsedavajući objavljuje i koliko je glasova bilo protiv. Rezultati glasanja unose se u zapisnik. Određujem pauzu od 10 minuta radi izrade glasačkih listića i sprovođenja glasanja. Hvala. Nikola Ristić. Maja Čolić. Snežana Petrović. Miloljub Radovanović, Dragan Minić, Biljana Vasiljević, Vladan Vuković, Boban Todorović, Anđela Nerenkić, Dragan
Toplica Pintorović, Slađana Gajić, Bojan Mitić, Srećko Vujović, Milica Despotović, Zoran Kuzmanović, Branko Supić, Jelena Batinić, Bojan Batinić, Ivan Jelinić, Marina Vitić, Pavle Jozić, Zoran Ćosić, Tijana Stošić, Radoslav Milojičić Kena, ja moram javno da glasam za smenu najgoreg predsednika Skupštine. Snežana Pavićević. Jeste da će izabrati nekog isto koji njega. Nema ovde boljitka bez Demokratske stranke, ali dobro. Darko Dimitrijević. Živko Petrović, Rodoljub Stanimirović, Jovana Radovanović, Dragoljub Gajić, Gošti Danoč, Dragoslav Radojković Gera, Marko Pavković, Ivan Vratić, Jovan Damjanović, Radim Korumenić, Slavoljub Đurić, Petar Jelić, ovo ime si najdraže, sa najvećim osmehom pročito, vidite ja, kako ga izgovaraš, sa setom. Ti glasi za sve iz SPS-a. Vesna Đorđević Veljović. Polako, Gabriel, polako. Da, da. Crvena.
Zoran Stojanović. Vesna. Ramiša Stanojlović. Da, to se da ovdje. Marija Zeković. Slobodan Pantić. Dobrica Jozić. Ja odem. Dejan Petrović. Veroslav Kažinković. Završili glasanje, rezultati su sledeći. Izrađeno je 50 glasačkih listića, jedan na kutiji, a 49 za odbornike. Neupotrebljeno 9, upotrebljeno 41, nevažećih nema, važećih 41, za razrešenje 41, protiv razrešenja nije bilo. Konstatujem da su većinom od ukupnog broja 41 glasova za razrešili Vuković Vladan na funkcije predsednika Skupštine opštine Smederevska Palanka. Da, samo dam još jednu informaciju, da od 9 neupotrebljenih listića, jedan listić je bio na kutiji. Druga tačka dnevnog reda je izbor predsednika Skupštine opštine i zamenika predsednika Skupštine opštine. Od ovlašćenih predlagača dobio sam predlog da se za predsednika Skupštine opštine izabere Nikola Vučen, a za zamenika predsednika Skupštine opštine Dragan Milić. Molim da se pročite njihove biografije. Molim samo da me zamenite sad u ovoj tački na redu biračkom odboru. Na osnovu poslovnika o radu Skupštine opštine Smederevska Palanka predlažemo da se za predsednika Skupštine opštine izabere Nikola Vučen. Nikola Vučen je rođen 25. februara 1981. godine u Smederevskoj Palanci, gde je završio osnovnu školu, srednje, Politehničku akademiju i višu školu završio je u Beogradu, gde je stekao zvanje strukovni ekonomista. Regionalni menadžer je jedne privatne kompanije, član upravnog odbora Akademsko-kulturnog društva Španac u Beogradu, član je Treće Srbije i odbornik Skupštine opštine Smederevska Palanka. Potpis je odbornika Skupštine opštine. Imamo li još predloga? Ako ne imamo, želim bih samo da kažem da smo promenili jednu člana glasačkog odbora, mjesto Živka Petrovića, a na njegovo mjesto dolazi gospodin Pantić Slobodan. Možda se izjasni, daj ti jasno. Molim da slavim i Jović, slavim.
Poštovani odbornici, uvaženo predsjedništvo, samo sam teo da kažem da treba da se izjasnimo o ovom predlogu. Pa predlažem Branka Stupića isto za glasačka. Još jednu. I Marka Demića. Stavljeno glasanje za novi upravni odbor. Za glasački odbor. Ko je za? Ukupno 30. Konstatujem da smo izglasali glasački odbor. Druga tačka dnevnog reda je izbor predsjednika skupštine opštine i zamjenika predsjednika skupštine opštine. Predlažem da pristupimo glasanju i da glasački odbor sprovede glasanje. Glasanje će se sprovesti na dva listića i dve glasačke kutije. Određujem pauzu od 10 minuta. Nikola Ristić. Maja Čolić. Snežana Petrović, Miljub Radovanović, Dragan Minić, Biljana Vasiljević, Vladan Vuković, Boban Todorović, Milica Cvetković, Marko Vemić, Stojan Krstić, Anđela Nevenkić, Nikola Vučen, Toplica Pintorović, Slađana Gajić, Bojan Mitić,
Srećko Vujović, Milica Despotović, Zoran Kuzmanović, Branko Stupić, Jelena Batinić, Bojan Batinić, Ivan Jeremić, Marina Vitić, Pavle Jozić, Zoran Ćosić, Tijana Stošić, Radoslav Milojičić Kena, Snežana Pavićević, Darko Dimitrijević, Živko Petrović, Rodoljub Stanimirović, Jovana Radovanović, Dragoljub Gajić, Dragoslav Radojković Gera, Marko Pavković, Ivan Rakić, Jovan Damjanović, Radenko Rumenić, Slavoljub Đurić, Petar Jelić, Vesna Đorđević Veljović, prvi Gurče, drugi prva kutija, Zoran Stojanović, Radiša Stanojlović, Marija Zeković, Slobodan Pantić, Dobrica Jozić, Dejan Petrović, Thank you.
i Veroslav Kaživković. Evo, on je savjetnik firma. Ne, ti kako ti savjetu ovo da to tako Bile kolega odbornike, da li ima neko da nije prilazio da se Kristić od odbornika? Ima vi gore, ima vi gore. Ako nema, preključujem glasanje. Prepozivam komisiju da pređemo na brojanje glasanje. Evo, sam dobio obaveštenje od naše komisije da je 30 odbornika glasalo za predsjednika Skupštine. Gospodine Niko Vučević. Neupotrebljenih listića je bilo 19 i 20 na kutiji, znači 20 listića je bilo neupotrebljenih, 30 je glasalo za predsjednika Skupštine opštine, gospodina Nikolu Vučina, i ja pozivam gospodina Nikolu Vučina da preuzme vođenje Skupštine i ujedno mu čestitam i nadam se da će Skupština vodi na dobrobit svih naših građana. Matiću, nastavljaš još, nastavljaš još izvršenje. Ovo je ljubav. Da, u komisiju, mislim, Suzana Ispić. Evo. Pozivam odbornike, da li ima još uvijek nekoliko odbornika da nije glasao za potpredsjednika Skupštine opštine. Pošto je sve završeno i komisija je prebrojala glasove, konstatujem da je sa 30 glasova za potpredsjednika Skupštine opštine izabran gospodin Dragan Minić. Pozivam zamjenika da zauzme svoje mjesto i nastavimo dalje sa radom. Nastavljamo dalje. Zahvaljujem svim odbornicima na ukazanom poverenju. Smatram da ćemo nadalje naše skupštine voditi u interesu naših građana.
da će naše skupštine odisati jednom atmosferom domaćina pravih i da ćemo u narednom periodu pokušati da sve ono možda što nije bilo dobro u prethodnom periodu da ispravimo. Hvala. Još moram samo da konstatujem da je meni prestala funkcija zamjenika predsjednika Skupštine opštine. Ovim imenovanjem. Kao treća tačka dnevnog reda, dopune dnevnog reda, predlažemo razrješenje predsjednika opštine u skladu sa članom 49 zakona o lokalnoj samoupravi i članom 62 statuta opštine Smederevska Palanka. Takođe, predlog dostavljamo u pisanoj formi koju smo već i pročitali i predlažem... S obzirom da smo obrazloženje pročitali, predlažem da pređemo na glasanje. Biramo prvo glasački odbor za glasanje za predsjednika opštine, za razrješenje predsjednika opštine. Predsjedavajući i još dva, molim vas da date svoje kandidate. Znači, ja ću, poštovani odbornici, predložiti, dakle, molim, uključenje. Predložio bih Marka Demića i Branka Stupića isto u odboru da budu. Ne, ne, samo jednog. Kako? A jednog, Marka Demića. Sa Demokratske stranke. Gospodin Đurić. Pa predlažem Slobodana Pantića iz Socijalističke partije. Molim vas da se izjasnimo ko je za ovaj glasački odbor bude, znači, predsedavajući Marko Vemić i Slobodan Pantić. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i predlažem da pređemo na izjašnjavanje. Određujem pauzu, 10 minuta za izradu listića i vraćamo se dalje na rad. Maja Čolić, Snežana Petrović, Mijoljub Radovanović, Dragan Minić, Biljana Vasiljević, Vladan Vuković, Boban Todorović, Milica Cvetković, Sad ide Marko Vemić. Marko Vemić, Stojan Krstić, gledam prošlo. Znam ja, mi smo penzioneri. Anđelka Nevenkić. Anđela, izvinjam se. Izvinjam se. Nikola Vučen, Topica Pintorović,
Slađana Gajić, Bojan Mitić, Srećko Vujović, Milica Despotović, Zoran Kuzmanović, Branko Stupić, Jelena Batinić, Bojan Batinić, Ivan Jeremić, Marina Vitić, Pavle Jozić, Zoran Ćosić, Tijana Stošić, Radoslav Milojičić Kena, Snežana Pavićević, Darko Dimitrijević, Živko Petrović, Rodoljub Rođa Stanimirović, Rođa, neće bude rođen. Jovana Radovanović, Dragoljub Gajić, Dragoljub Radojković Gera, Dragoslav, izvinjavam se, stariji sam čovjek, pa malo pogrešio. Marko Pavković, Ivan Rakić, Jovan Damljanović, Radenko Rumenić, Slavoljub Đurić,
Petar Jelić. Vesna Đorđević Veljović. Zoran Stojanović. Radiša Stanojlović. Marija Zeković. Slobodan Panteć ili ti ja. Dobrica Jozić. Dejan Petrović. Veroslava Živković. Ako nema, prelazimo na utvrđivanje rezultata glasanja. Izrađeno je 50 glasačkih listića, 1 kutija, 49 za odbornike. Neupotrebljeno 9, upotrebljeno 41, nevažećih nema, važećih 41, za razrešenje 41, protiv razrešenja nema. Od neupotrebljenih listića je 8 plus 1 koji je bio na kutiji. Konstatujem da smo sa 41 glasom za razrešili Petra Milića sa funkcije predsednika opštine Smederevska Palanka. Kao četvrtu tačku dnevnog reda predlažemo izbor predsednika opštine i zamjenika predsednika opštine kao i članove opštinskog veća. Postupajući u skladu sa zakonom i statutom kojima je propisano da predsednik skupštine opštine predlaže kandidata za predsednika opštine, predlažem da za predsednika opštine izaberemo Pintorović Toplicu. Molim vas biografiju za Toplicu Pintorovića. Kod mene. Toplica Pintorović je rođen u Smederevskoj Palanci dugog 1981. godine. Osnovnu školu završio u Kosatku, srednju školu u Smederevskoj Palanci, a pravni fakultet u Beogradu. Član je Srpske napredne stranke, odbornik u Skupštini opštine Smederevska Palanka i šef odborničke grupe. Poziva kandidata za predsednika opštine da predloži kandidata za svog zamjenika kao i članove opštinskog veća. Dame i gospodo odbornici, poštovani građani, uvaženo predsedništvo, dozvolite mi da kao kandidat za predsednika opštine predložim svog zamenika predsednika opštine. To je Milica Despotović. Njena kraća biografija je sledeća. Rođena je 19.11.1979. godine u Smederevskoj Palanci. Završila je srednju medicinsku školu, opšti smer u Kragujevcu, a višu medicinsku školu, smer fizioterapeut u Ćupriji. 15 godina radi u dnevnom boravku Puž za decu, omladinu i odrasle osobe sa smetnjama u razvoju, udata je.
Dozvolite mi da predložim i članove opštinskog veća opštine Smederevska Palanka. Opštinsko veće broji 11 članova i ja ću ih sada pročitati. Bojan Pavić, dr. Nenad Pavlović, Zoran Ljubisavljević, Slobodan Maturkić, Nemanja Mlađenović, Zoran Živković, Bojan Nikosavić, Živan Milović, dr. Snežana Bajević, Mirjana Ljubičić i Ivica Miljković. Hvala vam. Moram samo da konstatujem da smo razrešili predsjednika opštine Petra Milića, zamjenika predsjednika opštine kao članova opštinskog veća. Po zakonu. Čuli smo predloge, predlažem da pređemo na izradu glasačkog listića. Podsećam vas da je zakonom i statutom propisano da se za predsjednika opštine, zamjenika predsjednika opštine i člana opštinskog veća odlučuje istovremeno. Dakle, glasa se na javnom listiću za odlučivanje reči za ili protiv. Određujem pauzu od 10 minuta. Komisija. Svi u sali možemo da nastavimo dalje sa glasanjem. Nikola Ristić. Doktor. Doktor jeste, ali ne piše meni ovdje da je to. To radi. Čitam kako je napisano po Vuku. Ispravit ćemo. Maja Čulić. Snežana Petrović. Miolju Radovanović. Dragan Minić. Biljana Vasiljević, Vladan Vuković, Boban Todorović, Milica Cvetković, Marko Vemić, Stojan Krstić, Anđela Nevenkić, Nikola Vučin, Topica Pintorović, ne, sedi tamo, tebi prestao mandat. A? Da se ne zavere, ne znam. Da. Slađena Gajić, Bojan Mitić, Srećko Vujović, Milica Despotović, Zoran Kuzmanović, Branko Stupić, Jelena Batinić, Bojan Batinić,
Ivan Jeremić, Ivan Jeremić, Marina Vitić, ja sam mislio si ti. Pavle Jozić, Zoran Ćosić, Tijana Stošić, Radoslav Milojičić Kena, Snežana Pavićević, Darko Dimitrijević, Živko Petrović, Rodoljub Stanimirović. Vrco. Jovana Radovanović, Dragoljub Gajić, Dragoslav Radojković Gera, Marko Pavković, Ivan Rakić, Jovan Damljanović, Radenko Rumenić, Slavoljub Đurić, Petar Jelić, Vesna Đorđević Veljović, Zoran Stojanović, Radiša Stanojlović, Marija Zeković, Slobodan Pantić, Dobrica Jozić, Dejan Petrović i Veroslavka Živković. Ima li možda još neko da nije dobio glasačke listiće? Ako nema, prelazimo na utvrđivanje rezultata glasanja. Izrađeno je 50 glasačkih listića, jedan na kutiji, a 49 za odbornik. Neupotrebljeno 19 plus 1, to je ukupno 20. Upotrebljeno 30, nevažećih nema. Važećih 30, za izbor 30, protiv izbora nema. Čestitam predsedniku, zamjeniku, članu emocijskih veća, želim im puno uspeha u budućem radu. Istovremeno konstatujem da su Toplici Viktorović i Milici Despotović izborom za predsednika i zamjenika predsednika prestali mandati odbornika Skupštine opštine. Takođe bih želao da pročitam i članove veća koji su se izabrali. Toplica Pintorović, predsednik opštine, Milica Despotović, zamjenik predsednika opštine.
članovi opštinskog veća: Bojan Pavić, dr. Nenad Pavlović, Zoran Ljubisavljević, Slobodan Maturkić, Nemanja Mlađenović, Zoran Živković, Bojan Nikosavić, dr. Snežana Bajović, Marijana Ljubičić, Ivica Mitković i Živan Milović. Čestitam svima i želim puno uspeha u radu. Sednica već dajem predsednik opštine, gospodini Topici. Dame i gospodo odbornici, poštovani građani, uvaženo predsedništvo Skupštine opštine, dozvolite još jednom da vam čestitam na izboru. Čestitao bih još jednom i zamenici predsednika opštine Milici Despotović takođe na izboru. Članovima opštinskog veća takođe. Dozvolite mi da izrazim jedno zadovoljstvo što je ova Skupština u ovom broju podržala predloge koje smo u okviru Srpske napredne stranke izneli pred vas, kolege odbornici, obzirom da je ovo najviše predstavničko telo građana, a ujedno i telo koje donosi, da kažemo, jedno od najviših lokalnih zakona, odnosno odluka ove Skupštine. Mislim da su se odbornici usaglasili u tome i glasali onako kako su smatrali da treba da glasaju. U prethodnom periodu mi smo mogli da sagledamo velike probleme u kojim se nalazi naša opština samim tim. Ono što mogu da kažem jeste da ćemo svakako ja i moj tim koji smo danas izabrani vašom podrškom truditi se svojski da radimo i da probleme koje je naša opština nalazi se pokušamo da prevaziđemo i bar u jednom delu pomognemo da se neke stvari pomaknu sa mrtve tačke. Nama je za to potrebna i vaša podrška, isto kao što smo je i danas dobili za naš izbor. Ono što bih takođe morao da naglasim, da ovo predstavničko telo svakako više neće morati da obezbeđuju niti bilo koje grupe, niti privatna obezbeđenja. Ovde su svi odbornici Skupštine opštine koje su izabrali građani naše opštine, velikom većinom. Tako da od naredne Skupštine svakako neće da ovaj dom najviše predstavničko telo obezbeđuje ni jedan predstavnik nikakvog obezbeđenja. Ono što mogu da kažem i da obećam da ću se u narednom periodu svakako zajedno sa odbornicima koji su ovde svakako zakon u ovoj opštini truditi svakog od vas da porazgovaram, da čujem vaše mišljenje i da zajedno sa vama svakako doprinesemo ovoj opštini da krene bolje i dalje. Hvala vam. Zahvaljujem predsedniku opštine. Pre nego što pređemo na petu tačku dnevnog reda, predlažem službi da utvrdimo kvorum. Nikola Ristić tu je, Maja Čolić tu je, Snežana Petrović nije, Milju Bradovanović nije, Dragan Minić tu je, Biljana Vasiljević nije, Vladan Vuković nije, Boban Todorović tu je, Milica Cvetković tu je, Marko Vemić tu je, Stojan Krstić tu je, Anđela Nevenkić tu je, Nikola Vučan tu je, Toplica Pintorović tu je, Slađana Gajić nije, Bojan Mitić tu je, Srećko Vujović nije, Milica Despotović tu je, Zoran Kuzmanović, u stvari, Milica ne treba se čita da ni Toplica, izvinjavam se, oni se više ne računaju ovde. Zoran Kuzmanović tu je, Branko Stupić tu je, Jelena Batinić tu je, Bojan Batinić tu je, Ivan Jeremić nije, Marina Vitić tu je, Pavle Jozić nije, Zoran Ćosić tu je, Tijana Stošić tu je, Radoslav Milojičić Kena nije, Snežana Pavićević nije, Darko Dimitrijević nije, Živko Petrović nije, Rodoljub Stanimirović tu je, Jovana Radovanović nije,
Dragoljub Gajić nije, Dragoslav Radojković Gera nije, Marko Pavković nije, Ivan Rakić nije, Jovan Damjanović nije, Radenko Rumenić nije, Slavoljub Đurić tu je, Petar Jelić tu je, Vesna Đorđević-Veljović tu je, Zoran Stojanović tu je, Radiša Stanojlović tu je, Marija Zeković tu je, Slobodan Pantić tu je, Dobrica Jozić tu je, Dejan Petrović tu je i Veroslav Kaživković nije trenutno. Konstatujem da imamo kvorum i možemo dalje da nastavimo sednicu. Peta tačka dnevnog reda je predlog odluke o budžetu opštine Smederska Palanka za 2017. godinu. U materijalu smo dobili predlog odluke o budžetu opštine Smederska Palanka za 2017. godinu koji je utvrdilo opštinsko veće kao i ovlašćeni predlagač u skladu s odredbama zakona o lokalnoj samoupravi i zakona o budžetskom sistemu. Savez za finansije predložio amandmane koji su nam takođe dostavljeni, a koje je predlagač prihvatio i samim tim su postali sastavni deo predloga odluke. U poslovniku propisanom roku amandmane su podneli odbornik Radoljub Stanimirović i odbornička grupa Demokratske stranke. Kako ovlašćeni predlagač nije prihvatio podnete amandmane prilikom glasanja, izjasnit ćemo se o njima. Takođe vas obaveštavam da je u skladu sa zakonom o budžetskom sistemu tekst predloga odluke objavljen na internet stranici opštine. Po ovlašćenju predsednika opštine dajem reč gospođi Gordani Slavković da nam obrazloži iz službe za finansije da nam obrazloži predlog budžeta za 2017. godinu. Dobar dan svima. Poštovani odbornici, poštovano predsjedništvo. Zakonom o budžetskom sistemu, članom 36a, propisano je da postupak izrade nacrta budžeta lokalnih vlasti otpočinje dostavljanjem uputstva o izradi budžeta od strane Ministarstva finansija, koje nam je stiglo krajem novembra. Pošto su rokovi bili kratki, odmah se pristupilo organizovanju sastanaka sa indirektnim korisnicima budžeta, gde smo saslušali njihove probleme, predloge za rešavanje istih. Uputstvom su definisane osnovne ekonomske smernice i pretpostavke za pripremu odluke o budžetu, metodologija njihove izrade kao smernice za planiranje rashoda i određena ograničenja. U okviru dela koji se odnosi na osnovne smernice, svaka opština je u obavezi da realno planira svoje prihode, tako što uzima u obzir ostvarenje istih u prva tri kvartala ove godine i projekciju za četvrti i tako dobijene prihode uveća za nominalni rast bruto društvenog proizvoda u iznosu od 4,6%. Svako planiranje prihoda koje prevazilazi gore navedenu metodologiju zahteva dodatno obrazloženje istih. Što se tiče prihoda, ukupni budžetski prihodi koji su planirani za 2017. godinu iznose 956.787.578 dinara. I to porez na dohodak, dobiti kapitalne dobitke 389.998.000, što čini 40,7%. Porez na imovinu 94.546.000, što čini 9,9%, porez na dobre i usluga 33.540.000, odnosno 3,5%, komunalna taksa na firmu 13.001,4%, transferi od drugih nivoa vlasti 316.000.000, odnosno 33%, prihodi od imovine 56.600.000, 5,9%, prihod od prodaje dobara i usluga 45.101.578, odnosno 4,7%.
novčane kazne, oduzeta imovinska korist 7.901.000, odnosno 0,8%, i mešoviti neodređeni prihodi 100.000, odnosno 0,01%. Jedna od novina je ta što sopstveni prihodi predškolske ustanove na osnovu uputstva koje smo dobili od ministarstva uplaćivaće se na odgovarajuće uplatne račune budžeta i to na grupu 742350 u iznosu od 30 miliona dinara. Sopstveni prihodi korisnika i prihodi iz drugih izvora planirani su u iznosu od 33 miliona 390 hiljada dinara na osnovu njihovih finansijskih planova, tako da zajedno sa budžetskim prihodom ovom odlukom su planirani prihodi u iznosu od 990 miliona 177 hiljada 578 dinara. Što se tiče rashodnog dela, rashodi su planirani u istom iznosu. U strukturi rashoda, na rashode za zaposlene odnosi se 367 miliona 378 hiljada 275 dinara ili 38,4%. Korišćenje roba i usluga 206 miliona 464 164 21,6%, otplata kamata 11 miliona i 800 hiljada 1,2%, subvencije javnim nefinansijskim organizacijama 116 miliona 930 hiljada ili 12,2%, donacije i transferi ostalim nivoima vlasti 172 miliona 42 hiljade 806 dinara, odnosno 18%, socijalna zaštita 6 miliona, odnosno 0,6%, ostali izdaci 15 miliona 900 hiljada 333, 1,7%, rezerva 7,5 miliona, odnosno 0,8%, osnovna sredstva 39 miliona 72 hiljade, 4,1%, zemljište 3 miliona i 200, odnosno 0,3%, zalihe 500 hiljada, 0,05% i otplata glavnice kreditorima 10 miliona, odnosno 1%. To je što se tiče strukture rashoda. Planirani rashodi po korisnicima prikazani su vam u članu 8 posebnog dela odluke i to izgleda po korisnicima na sledeći način. Skupština opštine 23 miliona i 400 hiljada, predsednik opštine 14 miliona 930 hiljada, opštinsko veće 7 miliona 850 hiljada, opštinska uprava 313 miliona 264 hiljade. Od toga, znači za funkcionisanje opštinske uprave, 174 miliona 484 hiljade, subvencije, pa sad imam pobrojano na koga se odnose ova cifra od 116 miliona 930 hiljada, javno komunalno preduzeće opštinska groblja 2 miliona i 400, javno komunalno preduzeće vodovod 48 miliona, javno preduzeće Morava 24 miliona 290 hiljada, javno komunalno preduzeće Pijace, zelenilo i čistoća 8 miliona, javno preduzeće Palanka 21 milion i 600 hiljada, javno preduzeće Palanka Razvoj 8 miliona 640 hiljada, ustanova Gradski fudbalski klub Jasenica 1911 4 miliona. Otplata kredita 19,5, usluge emitovanja i štampanja 2 miliona, porodica i deca 5 miliona, udruženja i humanitarne organizacije 1 milion dinara, prostorno i urbanističko planiranje 3 miliona i 400, otkup zemljišta 3.200, održavanje javne rasvete 40 miliona i 700.000, održavanje higijene zelenila i seoskih grobalja 11 miliona i 500, vodovodna i kanalizaciona mreža 4,5 miliona, zimsko održavanje puteva i saobraćena infrastruktura 18 miliona i 500, poljoprivreda 32 miliona i 100 i zaštita životne sredine 13 miliona i 10.000. Sledeći indirektni korisnik je Centar za razvoj sporta i amaterizma u sportu, 30 miliona, kultura 74 miliona 908 hiljada 578, predškolska ustanova 180 miliona, obrazovanje 88 miliona 850 hiljada, srednje 27 miliona 185, socijalna zaštita, tu imamo znači dve ustanove, Centar za socijalni rad 8,5 miliona, dnevni boravak Puž 7,5 miliona. Što se tiče zdravstvene zaštite,
Tu smo opredelili sredstva, znači dom zdravlja 1.900.000, apoteka 100, opšta bolnica Stefan Visoki 6 miliona. Opštinska turistička organizacija 15 miliona, mesne zajednice 9, troškovi platnog prometa i prirodne naplate 6 miliona i opštinsko javno pravobranilaštvo 3.690.000. Treći deo odluke predstavlja normativni deo koji je u skladu sa zakonom o budžetskom sistemu i koji obuhvata odredbe kojima se uređuje način na koji će se budžet izvršiti, kao i određena ograničenja koja postoje. Eto, toliko od mene. Hvala Gordane Slavković. Pre otvaranja rasprave takođe bih želeo da se zahvalim celom odeljenju za finansije na čelu sa načelnikom i da im poželim još bolje rad u narednom periodu i još jedan put hvala vam do sada. Otvaram raspravu, amandmane smo vam dostavili. Da li podnosioci amandmana žele da obrazlože amandmane? Gospodin Stanimirović. Poštovano predsedništvo, uvaženi predsedniče opštine, želim da vam čestitam na izboru, pre svega vama kao predsedniku opštine i vašim saradnicima, i vama predsedniče skupštine i vašim saradnicima, i nadam se da ćete u budućem periodu biti mnogo drugačiji nego vaši prijatelji i kolege prethodnici. Nisam hteo da se javim, ali moram da vam kažem da ste odmah u startu prekršili poslovnik. Poslovnik član 45, bez obzira da li ovlašćenje neko ima ili nema, svako ko govori mimo odbornika, morali smo da donesemo odluku i za podnosioca izveštaja koga je ovlastio bivši predsednik opštine, nadam se, ne ovaj sadašnji, je li tako? Tako da ste već prekršili član 45. Kolege odbornici i poštovani građani, ja moram da vam kažem da kada je u pitanju usvajanje budžeta opštine Smederevska Palanka, to je zaista nešto što je ozbiljno i u principu opozicija, ukoliko ne sagleda taj tekst predloga budžeta opštine Smederevska Palanka, onda za mene lično opozicija džabe postoji u Skupštini kao odbornici i kao ljudi koji treba da rade i da ukažu na nešto, a i da naravno glasaju za nešto što je dobro u interesu građana opštine Smederevske Palanke. Ovaj je ovakav budžet kakav sam ja dobio i kakav sam ja sagledao i video, naravno dobili smo ga na vreme, jedino što nije bila ta javna rasprava koja je u obavezi pre usvajanja samog budžeta da se sagleda situacija i da se vidi, i nisam ni video potrebu da je gospođa Gordana Slavković trebalo da nam ovo pročita, prosto malo vređa inteligenciju odbornika, jer mi sve to imamo u materijalu, vi ste samo pročitali ono što smo mi dobili u materijalu, ništa posebno nije ovde obrazloženo ili nam rečeno da je to zbog toga ili ne znam šta. Ja sam kao amandmane dostavio kao odbornik Skupštine opštine Smederevska Palanka, samostalno sam dostavio i ja prosto nisam mogao da verujem. Ja mogu da shvatim da je vreme štednje, kriza, da se nema novca, da se ima problema u budžetu i da je sve onako kako to treba da bude. Vidim da se nov član veća nešto smeška, ali vam kažem da ono što je predloženo kad su u pitanju mesne zajednice na teritoriji opštine Smederevska Palanka da predloži neko 9 miliona, mi imamo 21 mesnu zajednicu, pa evo vi realno uzmite i sagledajte i vidite da li je to realno da mesne zajednice sa 9 miliona funkcionišu godinu dana. Pogledajte samo koliko samo struja iznosi po svakoj mesnoj zajednici, a da ne kažemo drugim potrebama kada su u pitanju mesne zajednice. Ja iskren da budem u nekom prethodnom periodu gde sam ja bio deo koalicije sa svojim saradnicima, gde smo sarađivali,
Takođe nije bilo, ajde da kažem, u nekom smislu mogućnosti i odvajanja, zato što su mesne zajednice u nekim drugim problemima od strane EPS-a, gde su mnoge mesne zajednice blokirane, gde da su sredstva potrošena nenamenski, nego je EPS blokirao mesne zajednice zato što, evo ja ću da vam navedem jedan od primera, mesna zajednica Azanja, na mesnu zajednicu Azanja se vodi 13 brojila, pazite. 13 brojila, 13 brojila, 10 uopšte ne postoje. Ne postoje uopšte institucije kao da funkcionišu. A tih 13 brojila se vodi od ko zna kada, možda pre 15 ili 20 godina. Ali država u državi kao EPS, oni su neumoljivi, nemilosrdni i naravno oni su na sve to obračunali kamatu i u mnogim mesnim zajednicama se to dogodilo. Na sreću, mesna zajednica o kojoj ja sada pričam, moja mesna zajednica Azanja sada ima električnu energiju i tamo se radi, pre svega vezano oko komasacije, i u drugim mesnim zajednicama je veliki problem. I kad sam vidio tih 9 miliona dinara, prosto sam bio onako iznenađen i onda sam vidio koliko se brine aktuelna vlast vezano za dalji razvoj infrastrukture i samih mesnih zajednica. Ja sam, sagledavši celokupnu ovu situaciju i budžet, i dao i konkretne predloge da još 10 miliona na tih 9 miliona dodamo kako bi na neki način ublažili i pomogli mesnim zajednicama. U samom dopisu amandmana u skladu sa Poslovnikom Skupštine opštine Smederevska Palanka predložio sam da se skine javno-komunalnom preduzeću Pijaci zelenilo i čistoća 5 miliona dinara za ono što ste planirali da im date 9,5 miliona. Ne znam iz kojih razloga im dajete 9,5 miliona kao neku subvenciju, odnosno zašto ste planirali da im date 9,5 miliona kao subvenciju ako je ovde izlazila to Bože uspešna direktorka koja jednom kaže da su za Krstodan pazarili 6 miliona, jednom 5 miliona i na kraju, setite se, prošle sednice doneli smo odluku koliko, u stvari ja nisam glasao za to, koliko samo sredstava opština je pomogla javno-komunalno preduzeće Pijace zelenilo i čistoća. A prosto sam predložio to iz ovog preduzeća da se uzmu sredstva, evo iz kojih razloga, evo reći ću vam, a vi ćete naravno verovatno tapšati nekome drugome samo za to što nije pripadnik opozicije ili ste vi deo vlasti, pa ćete vi vidjet ćete iz svega ovoga kad su u pitanju predaja pazara u periodima od 8.12., 9.12., 10.12., 24.11. i sve kad su pazari u pitanju u zadnjih 2,5 ili 3 meseca. Nijedan pazar se ne uklapa sa pazarima koje su predati direktno na žiro račun, odnosno pazari koji su uzeti tamo gde su uzeti na pijaci, nijedan se ne uklapa. Pa zar mi sad moramo sa subvencijama da to nadoknadimo što neko nije radio tamo kako treba? Jel vi to podržavate? Jel ćete i dalje da aplaudirate takvima koji tako rade, a izađu ovde kao uspešni direktori? Ako ćete da radite to tako, onda usvojite budžet ovakav kakav jeste nakaradan, pa ćete onda vidjeti kako i na koji način će funkcionisati opština Smederevska Palanka i dok li ćemo stići, dok li ćemo dogurati. Ja se nadam da ćete glasati za amandmane, zbog toga i obrazlažem, kolega. Ja zbog toga i obrazlažem. Ja sam na mnoge stvari ukazivo dobro namerno. Neki put se šalimo, ali sam uvek ukazivo dobro namerno. Kad je u pitanju, predložio sam da se skine 3 miliona dinara sa zimskog održavanja. 18,5 miliona se planira za zimsko održavanje. Znate koja je to cifra 18,5 miliona? Pa ja sam radio nekad kada je zimsko održavanje. Pa sa 18,5 miliona... Mislim, znate, šta treba da se održi i koji sneg treba da padne? Ni na Antarktiku nije toliko kao što se ovde planira 18,5 miliona za zimsko održavanje. I 2 miliona sam planirao iz kase opštinske uprave, pa, brate, malo neka se smanje ta sredstva i te plate kada je u pitanju opštinska uprava. Ja moram da vam kažem nešto. A ja evo sad očekujem da vidim kako ćete vi da reagujete i nov predsednik opštine. Prethodni predsednik opštine prvo što mu je rekao,
obećao je da će izjednačiti plate u javnim preduzećima i sa opštinskom upravom, da će mu to biti prioritet svih prioriteta. Mi imamo u pojedinim javnim preduzećima gde još više se duguje plata nego što se dugovalo. Ja znam kako će mene gledati radnici opštinske uprave, ali ako smo svi ovde ravnopravni i ako je neko zaposlen u javnom preduzeću, ajde da uzem da li je to pijaca ili biblioteka ili muzej, ili nebitno je, i radnici opštinske uprave, pa da li je to realno i korektno da neko prima svakog meseca na vreme i mnogo veću platu nego od onih radnika koji su u javnim preduzećima? Ja ću da vam kažem sada nešto najiskrenije, pa mislite šta god hoćete. Ja sam bio pomoćnik predsednika opštine i moja plata je bila 62.000 dinara. I ja sam u vreme dok sam bio pomoćnik predsednika opštine, neko će reći što nisi ovo. Ja sam se osjećao vrlo neprijatno kad ja primim platu za platom, a znam da u nekim javnim preduzećima neko ne primi 8 ili 9 plata za redom. Vrlo sam se neprijatno osjećao. I ja sam očekivao, pošto je predsednik opštine to obećao u samom početku da će on na tome da radi, pa sam zbog toga i predložio da 2 miliona za opštinsku upravu nije ništa, da se skine upravo zbog ovog amandmana i da budemo korektni prema mesnim zajednicama. Takođe sam predložio amandman za dodatna sredstva koja bi se iskoristila za sanaciju dotrajalih krovova koji prokišnjavaju u preškolskim ustanovama. Sredstvima u iznosu 10 miliona dinara koja bi se obezbedila skidanjem sredstava koja su planirana na kontu 481 donacije nevladinim organizacijama u iznosu od 4 miliona. Ja mislim da je tamo, da je u budžetu planirano nekih 10 miliona dinara za donacije nevladinim organizacijama. Pa bih ja voleo, to je trebala gospođa Slavković da nam kaže, kome ide tih 10, ko su te nevladine organizacije? Ajmo da vidimo ko su te nevladine organizacije, da prosto znamo tih 10 miliona gde će da se utroše, zašto će se utrošiti ti 10 miliona. I nešto što me je prosto, ja sam se prosto sam se frapirao u ovoj situaciji, ovako teškoj u finansijskoj za opštinu Smederevska Palanka. Planirana sredstva u iznosu od 6 miliona dinara za otkup zemljišta za sportski aerodrom, ja prosto ne mogu da verem. U budžetu su planirana sredstva za 6 miliona, sada u ovoj situaciji, ako smo izdvojili za bolnicu 6 miliona, nešto što je neophodno, na prošloj sednici mislim da je kolega Ristić, direktor, objasnio šta je to što treba bolnici, a 6 miliona odvajamo za otkup zemljišta za sportski aerodrom, ja ne znam da li je to otprilike povezano nešto sa niškim aerodromom, sa aerodrom Nikola Tesla, šta se to dešava u ovoj situaciji. Ajde, ja mogu da razumijem da treba da neka sredstva planiramo i da pomognemo tim ljudima taj sportski aerodrom. I uopšte ništa nije bitno. Ali 6 miliona u ovoj situaciji odvojiti za sportski aerodrom, to je za mene velika cifra. Ja znam šta će mi reći ti ljudi tamo koji su, oni će me napasti, što si bio protiv. Nisam ja protiv toga, ali u ovoj situaciji ovo je velika cifra, 6 miliona izdvojiti. I zbog toga sam predložio da tih 6 miliona ide za sanaciju krovova za predškolske ustanove tamo gde krovovi prokišnjavaju. Ako se svi zalažemo da bude bolje, onda trebamo da budemo korektni i da za ovo glasamo i da se izvrši sanacija u skladu sa zakonom, da se sprovedu javne nabavke tamo gde je najpotrebnije, kako, na koji način direktorka sa lokalnom samoupravom to treba da sprovede i da se to uradi. To je nešto što je najbitnije. Neko će možda reći, aha, ti to lično iz nekih drugih, nije istina. Ja sam sa prethodnim svojim saradnicima, evo ga, tu je Petar Jelić kao zamjenik predsednika, od nas je prvo se tražilo da se uklone oni drvoredi, recimo kad je u pitanju Azanja, je li bilo tako? To smo uradili, sproveli smo i krenulo je da se radi projekat da se to završava. Naravno, vi ste došli na vlast, smenili ste nas i ja vam predlažem da ne odustajete od toga, da je to nešto vrlo bitno da se uradi. Ne samo u Azanji. Ja se uvijek prvo zalažem za svoju Azanju, uvijek ću prvo kao odbornik i za Azanju da svakoga koji je Azanju da ga podržim. Ali sam ja odbornik opštine Smederevska Palanka i moja je obaveza da kad pričam u interesu za cijelu teritoriju opštine Smederevska Palanka. Prema tome, kada je u pitanju budžet, mislim da je budžet jako nakaradan i mislim da, izgovorio sam ove ovako krupne reči iz prostog razloga, da bismo shvatili neozbiljno same izrade budžeta i ne razumem što sada načelnica nije
načelnica budžeta što nije ovde, da joj postavim još neka pitanja koja me prosto zanimaju kada su u pitanju izdvojena ova sredstva ovde koje je Gorica, Gordana Slaković, nemoj na mene, nisam joj ništa lično mislio ovo što ste vi čitili, nego smo mi prosto dobili to što smo dobili, pa sam očekivao da će da nam objasnite zašta koja sredstva i za koga je šta u ovom delu predloženo. I mislim, i lično mislim, da ovaj budžet sa ovim sredstvima ne može da funkcioniše u opštini Smederevska Palanka. Ovo su mala sredstva. Ja ne znam da li znaju građani opštine Smederevska Palanka i ne znam da li vi znate, kolege odbornici, da grad Smederevo, mislim, Đuro, da ti to znaš, da grad Smederevo od donacije i pomoći koje država na godišnjem nivou pomaže Sartid, ja to kažem, Sartid u Smederevu, da grad Smederevo ubira oko 1.350.000.000, Dragane, mislim da sam u pravu. Grad Smederevo samo od toga ubira 1.350.000.000. Pa onda, znate kako, postavljaju se razna pitanja kad je neko na vlasti u opštini Smederevska Palanka, kad čujete da je Smederevska jesen traje 5 ili 6 dana i potrošeno 7 ili 8 ili 10 miliona, pa lako je njima da potroši 20 miliona kad dobiju 1.350.000.000 neplaniranih sredstava u budžetu, odnosno samo im to stigne kao prihod. Prema tome, ja sam saglasan da se vodi računa kada su u pitanju sredstva, ali kad vi iz ovoga pogledate apoteka zdravlje, planirano 100.000 dinara, mislim da je 100.000, evo ne ono što sam čitao, apoteka zdravlje 100.000 dinara, opšta bolnica Stefan Visoki 6 miliona. I da vam kažem sada nešto, da se zna samo, ovih 6 miliona što smo planirali, a svi smo se složili, i treba tako, nije 6, treba da bude još 6 miliona za bolnicu, ali je to radimo nezakonito. To radimo nezakonito. Nemojte nekad neko da mi kaže kad budemo predlagali za nešto što je jako bitno za funkcionisanje opštine, da mi neko kaže to ne može, to nije u skladu sa zakonom. Ovo što radimo jeste planirano u budžetu, ali nije u skladu sa zakonom. I ja ovo podržavam kada je u pitanju bolnica. Apoteka zdravlje. Pa mi hoćemo da opstane apoteka zdravlje i da sve apoteke na teritoriju opštine rade 100.000 dinara. Molim vas. Evo ja predlažem da mi odbornici od naših primanja skupimo 100.000 dinara i da damo, da uplatimo gradskoj apoteci zdravlje. Ovo je stvarno sramota 100.000 dinara, pa pocenili smo instituciju kao apoteku u budžetu 100.000 dinara za apoteku. I hteo sam da vam nešto pokažem, ali hladno je vreme, bit će hladno je, neću da vas zadržavam. Jedan intervju koji je vrlo bitan bio dok sam ja bio deo koalicije, zbog čega sam ja predlagao onda da se Skupština donese odluku i da se uputi dopis i vladi Srbije i predsedniku Vučiću. I to jasno stoji ovde u Nedeljniku. Ali kad je Nedeljnik ovde ispred mene, pogledao sam ovde, planirano je za medije, čini mi se, oko 2 miliona dinara, tako, za medije. Pa mislim, nemojte, to je stvarno smešno. A neko to kaže, to su velike pare, a to je smešno za medije koji prate opštinu. Svi volimo mi da na neki način budemo, kad su mediji u pitanju, da budemo prisutni, posebno i opozicija i kad je vlast. Ali vidite vi, recimo, ovaj list Nedeljnik koji na svakoj svojoj strani ima premijera Vučića, vidite ovde, predsednika vlade, ja to podržavam, pazite, vlada se zna šta je vlada. Ja sam se razmimoilazio puno puta sa bivšim predsednikom opštine Radoslavom Milojičićem Kenom. Sada on može da se tamo u Skupštini suprotstavlja predsedniku vlade i već on je narodni poslanik. On dok je bio predsednik opštine, ja sam mu zamerao što je iznosio negativne stavove kada je u pitanju predsednik vlade. Ma ko da bude u tom trenutku predsednik vlade, predsednike vlade, i svaka opština i lokalna samouprava zavisi od vlade i od predsednika vlade. Ali list Nedeljnik, vi ste ga bre potpuno, ljude ste izbrisali sa liste, prosto ih nema koji su pratili sve realno i na jedan korektan način. Ako je ko spominjan u ovom listu Nedeljnik, to je spominjena Srpska napredna stranka i premijer Vučić. Prema tome, vi ste u neku ruku sami protiv sebe
ponekad radili. Zbog toga predlažem i molim da se ovi amandmani usvoje, jer neću da dozvolim da negde neka sredstva odu koja su nepotrebna. Pogledajte kad su u pitanju opštinska groblja. I brzo ću da završim. Pogledajte kad su u pitanju opštinska groblja. Direktorka koja je sad napustila, vidim, napustila je, malo je ružno, ipak je dama, da pričam o njoj, nije tu. Direktorka koja u predlogu budžeta koja se odvajaju sredstva, nam je, sećate se prošlog puta šta je rekla, da je tamo krenulo, da je med i mleko, da se uspeh teško prašta. Jel vi znate da su oni ponovo u blokadi od pre neki dan negde oko 9 miliona? Da su javno komunalno preduzeće opštinska groblja ponovo u blokadi. Mene je prosto stid ko je direktor u javnom komunalnom preduzeću groblja, ako vam kažem šta se desilo, a moram da vam kažem, a odvajaju se sredstva, pa kaže, slušajte me, molim vas, samo kolege. Slušajte me, samo molim vas. Kaže, predmet prijava zbog nepoštovanja discipline, to se radi zbog finansijskih sredstava. Neko će da kaže, nije tema. 29.11. 2016. godine, u vremenu između 11 i 12 časova, radnik KKP opštinska groblja, taj i taj, tokom obavljanja verskog obreda. A vi ste direktor javnog komunalnog preduzeća groblja, ne zna da se pravilno izražava, kakav verski obred, bre? Gde mi živimo, ali vi znate, smo mi u Smederevskoj Palanci u Srbiji. Znate, čiji je to zakon o grobljima? Ovakav dopis od 11 do 12, pa ja ne pamtim da je bila sahrana od 11 do 12. I onda izađe isti taj direktor i drži nam pridiku ovde i priča nam o tome kako njima nedostaju sredstva ova, kako im nedostaju sredstva ova, a naplatili su, ja sam pominjao cifru oko 7 miliona i nešto, a od juče znam da je skoro 10 miliona do jučerašnjeg dana su naplatili. Pa zar za to odvajamo budžetska sredstva za pojedine javne preduzeće? Znači, ja vas molim da stvarno sagledamo situaciju i da ne dozvolite, predsjedniče i predsjednik Skupštine, da ne dozvolite, ja vas molim, da ne dozvolite ono što je najlošije, što je najgore, da ovakvi direktori maltretiraju radnike, a da vam kažem, na osnovu ove prijave koju kaže da je ometao tokom obavljanja verskog obreda, jedan vrlo proslavljeni sportista u Smederevskoj Palanci je tog dana sahranjivo svoju majku, nažalost, je ovde napisao i potpisao da je tog dana bilo sve u skladu onako kako treba i da su radnici na groblju uradili sve profesionalno i onako kako je on očekivao, maksimalno korektno. Prema tome, vi sad sami procenite i prosudite zbog čega neki put mi se ovako opozicijni odbornici ponašamo i zbog čega kritikujemo po neke direktore. Ako je direktor jednog javnog preduzeća za koje nema igre, gde su zakoni o grobljima jasno propisani i člana u član, a direktorka je uzela član 19 i službenog glasnika jedne druge republike, ne Republike Srbije, nije uzela svoj član 23 da pročita u službenom glasniku, službeni glasnik Republike Srbije, pa da ovde jasno napiše onako kako treba, vi joj onda aplaudirajte i dalje. Hvala vam. Hvala. Pre gospodina Đurića, ja bih samo dao reč. Jeste se gotovi javili? Molim vas samo pre toga, gospodin Đurić. Poštovani odbornici, uvaženo predsjedništvo, ja bih želeo prvo da čestitam ovo izabranom rukovodstvu iz Skupštine opštine i opštine Smederevska Palanka, da im poželim puno sreće i uspeha u narednom periodu, da kažem, evo je svoje jedno lično mišljenje, da čestitam i Srpskoj naprednoj stranci, odnosno odbornicima Srpske napredne stranke,
koji su smogli snage i hrabrosti da shvate neke situacije koje u prethodnom periodu nisu išle u pozitivnom pravcu i u interesu opštine Smederevska Palanka i na tome im čestitam. Nadam se da će ovo novoizabrano rukovodstvo na neki način opravdati svoje poverenje, da jednostavno mogu da kažem je danas u ovoj opštini pobedila razum, pobedio razum, i sve čestitke na tome. Mi iz opozicije, odnosno iz Socijalističke partije Srbije, podržat ćemo svaku dobru inicijativu koja bude išla u pravcu donošenja odluka za dobrobit ovih građana opštine Smederevska Palanka. Vidimo već na početku da je uspostavljena harmonija funkcionisanja Skupštine u ovoj sali, što, kako bi se reklo, ako se pojutru dan poznaje, obećava dosta toga da će krenuti na bolje. Ono što je vrlo bitno, mi trenutno na dnevnom redu imamo budžet za 2017. godinu. Moram da kažem ovako svoje mišljenje globalno o ovom budžetu. Ovaj budžet nije ni razvojni, nije ni socijalni. Ja sam jednostavno ovaj budžet ovako kreiran nazvao budžet za preživljavanje i tiho i nečujno nestajanje ljudi sa ovih prostora. I upravo, pošto smo trenutno u ovakvoj situaciji, da bi trebali da donesemo budžet za narednu godinu, da odbornici Socijalističke partije, nadam se i ostali, podržimo ovako predložen budžet, naravno sa nekim amandmanima koji su prihvatljivi od odbornika Stanimirovića, s tim što se sa njim ne bi složio u delu nevladinih organizacija, jer tu spadaju i udruženje penzionera i udruženje gluvih, nagluvih, socijalnih kategorija, stanovništva i svega toga, tako da ostavimo malo vremena da se o tome razmisli i možda za druge namene iznađu neka druga sredstva, da na neki način zamolimo novo izabrano rukovodstvo da u narednom nekom razumnom periodu od, ne bi trebalo bude duže, mesec dana, sagleda sve opštu situaciju i da predlog za rebalans budžeta i izmenu budžeta kako bi on u narednom periodu pored ove uloge preživljavanja dobio i jednu razvojnu ulogu da ova opština u narednoj godini iskorači napred i krene jednom uzlaznom linijom, a kad kažem napred, to je deo investicija i ulaganja u nove programe, što će biti, nadam se, prioritet ove novo izabrane vlasti. Još jednom čestitam i svi dobri predlozi ovde u ovoj Skupštini bit će podržani od strane Socijalističke partije. Hvala vam. Hvala vam, gospodine Đuriću, hvala na čestitama. Reč dajem gospodinu Dobrici Joziću. Poštovano predsedništvo, kolege odbornici, poštovani građani Smederevske Palanke, s obzirom na događanje na današnji dan, ja želim da čestitam na izboru predsedniku opštine, zameniku predsednika opštine, predsedniku skupštine, zameniku predsednika skupštine i već. I poželeo bi im da dobro i uspešno rade na korist građana opštine Smederevske Palanke. Što se tiče budžeta, ja sam se bio spremio malo detaljnije da neke stvari diskutujem, a s obzirom na današnje događanja, ja ću da moju diskusiju maksimalno skratim. Budžet, što se, po mom mišljenju, ide u dobrom pravcu. Svakako da situacija nije sjajna i da ovaj budžet mora da sanira neko postojeće loše stanje i u tom smeru on je i napravljen. Svakako da ja imam primedbe na određene razdele tamo ili neke visine koje idu na ovu stranu ili na onu stranu, ali ovog puta ne bih o tome.
Svakako da će život ubrzo da neke stavke koje su opredeljene tamo potvrdi, a neke stavke će da demantuje. A ja mislim da rebalans budžeta uopšte nije nešto problematično i zašto ga ne bismo uradili kada nam život nametne da to treba da izmenimo. Tako da mislim da sa te tačke nije sporno što se možda ne slažemo po svim tačkama oko budžeta. Smatram da na današnji dan budžet treba da bude usvojen, jer je to u korist opštine i u korist građana opštine Smederevska Palanka, i koalicija Srpski pokret obnove i Demokratska stranka Srbije će svakako podržati i glasati za ovaj budžet, jer smatramo da je to u interesu građana Smederevske Palanke. Toliko, hvala. Hvala, gospodine Jeđić, hvala. Kao predsjednik Socijalističke partije ovdje u Smederevskoj Palanci da izrazim zadovoljstvo i da čestitam novo izabranom rukovodstvu, kako skupštine, tako i opštine, da im poželim sve najbolje u radu, da kažem da Socijalistička partija izražava to zadovoljstvo iz jednog drugog razloga, zato što mislim da ovom našom podrškom današnjim, da kažem, podrškom Srpskoj naprednoj stranci pre svega i njihovim koalicionim partnerima, želim ovde da se stvori jedna bolja atmosfera za rad. U prilog tome bih i rekao da kad je vlada Republike Srbije u pitanju, znamo da Socijalistička partija učestvuje u radu vlade, ovde ćemo, da kažem tako, na početku podržati Srpsku naprednu stranku u nastojanjima, nadam se, sa ovim novim rukovodstvom i ovim mladim ljudima da će to da ide u dobrom pravcu. I upravo mislim, i kad je budžet, danas nećemo prepuno oko toga da pričamo, iz jednog razloga, zato što budžet ima puno nedostatak, on je takav kakav je, ali imajući u vidu da sva ova događanja, danas srećna događanja, i što je došlo ovde do promene rukovodstva, svakako da taj budžet, novo rukovodstvo bi trebalo da odredi šta je to, koji je to plan, koji je to put kad je naša opština u pitanju. Naravno, pre svega znamo u kojoj smo situacija i što je gospodin Đurić malo pregovorio, svakako da ovaj budžet mora, bez obzira na situaciju kod nas, da bude podosta i razvojni i socijalni. Ono što je za sada najbitnije, a to je da ovaj budžet sadrži u sebi sve ono zbog čega, što je neophodno da ova opština funkcioniše u narednom periodu, i nadam se da će rukovodstvo, već rebalans budžeta nikad nije, da kažemo tako, sporan, pogotovo što ovo novo rukovodstvo daje pravo za sebi upravo da kroz kreaciju, ajde da kažem, svega onog možda što je nedostajući u ovom budžetu, da već što u narednom periodu uradi, i svakako pred nas ovde odbornik je da izađe sa nečim što je interes ove opštine, a pre svega interes, naravno, naših građana. Još jedan put, novom rukovodstvu želim sve najbolje i da to bude u interesu, naravno, naše opštine. Hvala, gospodin Petar Jelić, hvala na četvrtama. Gospodin Nikola Ristić, direktor bolnice. A uradi ja da ti. Hoće da se ruši opština. Poštovano predsedništvo, dame i gospodo odbornici, poštovani građani. Neću mnogo da uzimam vremena, ali evo moj opšti utisak, ima u diskusnijih od mene kad je u pitanju budžet, sigurno koji su ovde bili i prethodnih godina, gledajući uopšte, pre svega ukupnu sumu koja je namenjena za sledeću godinu, mislim da je to realno s obzirom na budžet prethodne godine koji je realizovan tako kako je realizovan. Vidjet ćemo naravno kako se on bude punio u narednim prvim mesecima, i ono što su kolege istakle, rebalans je uvek moguć, pa ćemo naravno da se dogovaramo i oko toga. Ja sam samo hteo da napomenem ono što je malo prošlo pute i gospodin Petrović, ja mislim, kad je bila diskusija oko bolnice, naravno, i sada je spomenuto isto da
bolnica kao sekundarna ustanova i da mi tu kršimo zakon i da je sve to u redu, ali ja sam to vama predočio i rekao i prošle godine, prošlog puta da nama je da mi odlučimo šta ćemo u celoj ovoj situaciji da radimo bez obzira na neke zakonske odredbe. Mislim da koliko mi smo se složili svi da ovo podržimo i ja sam vam zahvalan na tome, ali ova suma koja se spominje, to je suma za narednu godinu. Ono što je meni bila želja i ono što sam smatrao treba da se uradi, a to je da ja zajedno sa oba predsednika opštine sednem i da im još jednom predočim celu situaciju. Nažalost, do toga nije došlo. Ja sam sam uzeo sebi za pravo da sednem i razgovaram sa predsednikom opštine Velika Plana, to se desilo pre 2 ili 3 dana, gde od tada ja imam obećanje da će oni da preuzmu svoj deo odgovornosti, naravno uz mogućnost kako da se iz budžeta isfinansira ovo. Tako da ja mislim da će oni da održe svoje obećanje, mislim, i da ćemo mi onda biti u situaciji da ova sredstva koja su namenjena za ovu godinu za bolnicu preusmerimo u nešto drugo. Da li će to biti mediji, slažem se da je to malo, za mesne zajednice isto tako, ali pred nama su verovatno i neki rebalansi koje ćemo mi moći da sprovedemo. Ja hoću i verujem rukovodstvu Velike Plane, e sad, da ću biti ja na toj funkciji na kojoj sam sada, ne znam, ali mislim da je bitno da oni su shvatili jednostavno i to i znaju da bolnica pripada njima koliko i nam. Hvala. Hvala, doktor, vi morate da budete na toj funkciji pre svega zato što ste dobar čovek, a i te drugi stvari, jer treba da realizujem upravo ono što su izdogovarali. Gospodin Stojan Krstić. Poštovani građani, poštovano predsedništvo, poštovane kolege, odbornici, u nadi da će novoizabrano rukovodstvo moje koalicije napraviti duži korak u boljitak naše opštine, ja im stvarno čestitam svima i optimista sam jer sam budžet ovako kako je predstavljen na to i upućuje. Značajan dokument. Ali prvo što pada u oči oko budžeta, ja nisam ekonomski stručnjak, ali kao običan građanin i do neke mere obrazovan u izvesnom delu, da mogu i o ovome govoriti, uočavam da je jedan od osnovnih kriterijuma za njegovu izradu bio realnost. On je mali, ali je realan. I mi možemo da se ispružimo koliko nam je dug guber. I dobro je gospodin Jelić rekao, imat ćemo šansi ukoliko bude pitanja, mogućnosti i napretka dalje u punjenju budžeta, da rebalansom popravljamo neke od stavki ovoga budžeta. Jedan od kvaliteta na koje ja želim da se osvrnem iz ovog prethodnog perioda jeste da su uspostavljeni putokazi kretanja novca pred sve budžetske obveznike, a i korisnike. I oni svi vode u budžet opštine. Slivaju se tu. Rezultat. Mi danas redovno isplaćujemo plate i doprinose. Vidite, i to može. Isplaćuju se nadoknade za novorođenčad. Veoma značajno. Nema selekcije kod isplate plata. O tome smo slušali u prethodnom periodu. Isplaćuju se i nadoknade odbornicima iz prethodnog mandata koje nisu isplaćene. Isplaćuju se jubilarne nagrade. Mnogima znači. Neka javna preduzeća, iako i dalje u blokadi, pozitivno posluju. Za samo pola godine
Ukupna blokada opštinske je smanjena za oko 300 miliona. Zar to nije uspeh? Ali nešto zbog čega zbilja hoću da utrošim vaše vreme, a i da se odužim biračima, jeste mesna zajednica. Tu se potpuno slažem sa gospodinom Stanimirovićem i nadam se da će me on poučiti u borbi za prava koje treba odbraniti kad je u pitanju mesna zajednica, budući je iskusan u tome. Mesna zajednica je, ako hoćete, možda ne, ja mislim da ne preterujem, DNK jedne opštine. I moramo da je odbranimo. Nekada je to bila društveno-politička zajednica sa određenim stepenom prava donošenja odluka i rukovođenja. Danas je ona, hajde da kažem, derogirana, devastirana, umanjeno su je, jednostavno je dovedena na nivo da je neka formalnost u najpežorativnijem smislu te reči. Tako samo funkcioniše. 16 ili 17 mesnih zajednica nema izabrane savete u kontaktima na terenu sa ljudima u pripremi za izbore. Moja partija je došla do jednog poražavajućeg saznanja. Ljudi neće da budu predsednici saveta mesne zajednice, neće da budu ni članovi mesnih saveta mesnih zajednica, jer nemaju nikakvu moć, samo doživljavaju neprijatnosti. Mi moramo, i ovde molim novu vlast, da pokušamo da i izmenom nekih naših dokumenata, kakav je, na primer, odluka o finansiranju mesnih zajednica, koje treba, po mom mišljenju, popraviti, podržimo mesnu zajednicu, da je očuvamo kao osnovno jezgro. Novac koji je opredeljen za mesnu zajednicu zbilja je mali, ali ovde bih molio mesne zajednice za razumevanje, da sačekamo moment, doći će verovatno mogućnost da rebalansom popravimo i to stanje. Jedino vas molim, sredstva koja su opredeljena ovim budžetom za mesne zajednice, da idu mesnim zajednicama. Mi njima moramo dati svaku podršku, pa ako hoćete i pravnu. Ja sam ovde nešto preskočio, na terenu sam došao i do podatka da je mesnim zajednicama nedostajala i pravna podrška. One su u našem statutu, mi smo u obavezi da im pružimo i takvu vrstu podrške. Sredstva koje su ovim budžetom opredeljena za pravobranilaštvo, ja se nadam da će stimulativno delovati, da oni još malo više podrške daju mesnim zajednicama u narednom periodu. Još jedna stvar na koju želim da se osvrnem, a koja je po meni novina u ovom budžetu, jeste izdvojena, jeste stavka koja se odnosi na vanredne situacije. To je nešto što meni posebno znači iz razloga što sam doživeo da kao posmatrač sa nepotopljenog dela obale posmatram na bujalu Kubršnicu, uzimam vode ovaj puta i Jasenicu i jedno tečno more kroz naselje. Sredstva koje su ovde opredeljena za ovo su mala, ali inicijalno znače mnogo jer se okrećemo rešavanju jednog veoma, veoma važnog problema. Ulazak ove stavke u budžet ja smatram uspehom i plodnom saradnjom između predstavnika veća i organa za vanredne situacije opštine, ljudi tamo zaposlenih, i zaista smatram da su oni u tom smislu učinili nešto važno. Krenuće barem u neki način pružanja pomoći, počev od uzbunjivanja, formiranja nekih sastava eventualno i ono koliko bude novac dozvoljavao. Hvala vam. Hvala gospodinu Krstiću. Pre nego što dam reč Gordani Slavković, ja bih pre toga da se izjasnimo glasanjem ko je za da damo reč gospođi Gordani Slavković s obzirom da smo prošli put prekršili poslovnik.
srpskog hrišćana. 25, hvala vam. Jednoglasno dajem reč gospođi Gordani Slavković. 26. Ovako, u vezi amandmana koje je podneo odbornik Rodoljub Stanimirović, da vam odgovorim samo u vezi ovih amandmana. Zimsko održavanje, vi ste pročitali iznos od 18,5 miliona, on nije 18,5 miliona, on iznosi 3 miliona dinara. Tako, ako bi skinuli 3 miliona, ne bismo imali ništa. To je popravka saobraćene infrastrukture, imate nabavka soli i rizle i to bi bilo to u suštini. Dalje, što se tiče ovih 2 miliona iz opštinske uprave, sa koje ekonomske klasifikacije? To je nejasno. I što se tiče ovog amandmana, znači za predškolsku ustanovu, mi smo njima dali, znači, 180 miliona, oni su u svojim finansijskim planovima predvideli oko 3 miliona. Verovatno da se to odnosi na popravku dotrajalih krovova, međutim, ovaj deo gde ste obezbedili tih 10 miliona skidanjem sredstava, isto iznosi nisu dobri. Znači, ovaj konto 481 donacije nevladinim organizacijama iznosi 9 miliona i 600, a 6 miliona koje su planirane za otkup zemljišta, one u stvari iznose milion dinara. A ovo što ste rekli, znači, donacije nevladinim organizacijama odnosi se 2 miliona na udruženja, milion dinara je Crveni krst i Narodna kuhinja, 6 miliona su sportske organizacije i 600 hiljada su političke partije. To je sad ono što bih ja mogla da kažem. E sad, ako ćemo nešto da menjamo, da se promeni amandman, kako već. Reč daje predsednik opštine. Što se tiče amandmana koji je predložio gospodin Stanimirović, mislim da je u jednom delu koji se odnosi na mesne zajednice apsolutno u pravo i čuli smo od kolege gospodina Krstića, odbornika Skupštine, da su mesne zajednice u neku ruku, da kažem, i zapostavljene, ja se slažem sa tim. I ispred, dakle, da kažem, odborničke grupe i Srpske napredne stranke i većine, smatram da se amandman gospodina Stanimirovića treba prihvatiti, ali da služba koriguje u skladu sa, znači, svojim... Šta? Da služba, znači, samo koriguje taj amandman u skladu sa ciframa, pošto ste mi rekli malo pre da cifre nešto nisu u redu, a mi smatramo treba se prihvati amandman. Gospodin Stanimirović. Ja, znači, uopšte nisam u takvom fazonu da prosto ne mogu da se složim ako nešto nije okej. Iako treba da ja povučem deo svog amandmana u onom drugom delu, nije nikakav problem. Ali je problem kad vi iz opštinske uprave, kao radnik opštinske uprave, kad vidim da prvo gde vam zasmeta, to je kad je u pitanju opštinska uprava i skidanje sredstava iz opštinske uprave. Ne znam šta je to toliko tragično da pronađete mehanizam. Jer ja sam sad shvatio od vas, kad bude bio rebalans, da svaku cifru koju budem bio u nekom sledećem periodu predlagao, morat ću da obrazlažem po kontima, po klasifikaciji, po svemu onome što vi smatrate da treba. Pa kad ja to sve uradim, pazite, kad ja to sve uradim, onda vi niste potrebni kao služba. Ja kao odbornik sam dao svoj predlog i dao sam predlog odakle mogu da se skinu sredstva. I sad vi tražite od mene da ja ovo ispreciziram, a ako bih ja precizirao, onda bismo morali za mnoge stvari da ostanemo ovde do 20.00 večeras. Pa vi ste služba ta koja to treba da uradite na osnovu predloga ukoliko Skupština bude donela takvu odluku. Ukoliko Skupština ne donese takvu odluku, vi ste onda bezbedni, sedet ćete tamo bezbedno i nećete imati više posla nego što imate do sad posla. Ja ne razumem zašto i zbog čega je to tako.
Ovde je i načelnik opštinske uprave, koga ja zaista verujem kao čoveka i čovek koji poznaje dugo sve ove situacije i stvari, koji je i tolerantan i sve. Ne mislim da sad ja tu neke hvalospeve uputim na račun gospodina Dragana Milića, ali gospodo, ja sam bio gore i sedeo sam i znam kako i na koji način to funkcioniše. Vi kao služba koja radite i koja predlažete budžet opštini Smederevska Palanka, a koliko sam primetio u onom delu kad smo radili rebalans pre samog usvajanja budžeta, i sam bivši predsednik opštine je rekao da on prosto ga i nije ni zanimalo kakav je budžet i koliko će biti. Ako vama to smeta što mi odbornici predlažemo, vidjet ćete za sledeću sednicu Skupštine, onda će trajati sednica oko rebalansa budžeta jedno 5-6 sati po klasifikaciji i po kontima ćemo odvajati. Nemojte da mislite da ne znamo. Znamo mi to. Ovakav budžet sa ciframo 990, koliko tačno miliona predviđen budžet, ovo, ja neću nikoga da pocenjujem, ali ovo zaista možemo mi u mesnoj zajednici da napravimo. Hvala. Dame i gospodo odbornici, kao ovlašeni predlagač ja prihvatam ovaj predlog amandmana, a zamolio bih samo Skupštinu da ovlasti, dakle, da opštinskom veću da iznađe način i službe kako će ova cifra i ova sredstva, dakle, da se obezbedi, da se upakuju kroz ovaj amandman. Hvala. Hvala. Reč ima zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo prvo po amandmanima. Glasa se o amandmanu Demokratske stranke, koje ću ja pročitati. Amandman na predlog odluke o budžetu opštine Smederevska Palanka za 2017. godinu. U skladu sa odredbama statuta opštine Smederevska Palanka i poslovnik o radu Skupštine opštine Smederevska Palanka, uložimo amandman na odluku o budžetu opštine Smederevska Palanka za 2017. godinu. I to tako što u razdelu 4.2.3. ostvarivanje i unapređivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja. Predložene pozicije menjaju i treba da glase. Pozicija 23.6. Pozicija 23.6 miliona dinara, a pozicija 4.5.1 subvencije javnim nefinansijskim preduzećima i organizaciji EKP pijace zelenilo i čistoća. S obzirom da nemamo nikog od predsednika Demokratske stranke prisutnih u sali, mislim da je ovaj amandman poprilično nejasan. I stavljam ga na glasanje da utvrdimo ko je za prihvatanje ovakvog amandmana. Amandman je odbijen. Predlažem Skupštini da ovlasti opštinsko veće da se u budućem periodu iznađu sredstva i mogućnosti za amandmane gospodina Stanimirovića. Dajem predlog da damo na glasanje ko je za da se vrate, znači na veće, amandman da se iznađe mogućnost. Da se izglasi. Reč dajem Gordanu Kostiću. Povreda poslovnika. Može? Može, može, izvolite. Predsedniče, ja vas potpuno razumem, danas vodite ono što se kaže i uzet ću, ali ja vas molim zbog vas, pre svega, kao predsednika Skupštine, zbog svih nas,
S obzirom predlog bio amandmana Demokratske stranke, dajte molim vas uvek da se glasa ko je za, ko je protiv, ko je uzdržan. Ja vam to kažem zbog vas, a sve drugo je tehnika. Prvo da se Skupština iznosi o amandmanu Demokratske stranke, tako? Mislim da smo se izjasnili na ovo. Ok, znači o amandmanu Demokratske stranke, ko je za, ko je protiv? Uzdržanih? Jedan. Hvala. Molim šefa skupštinske službe da se obrati, a skupština pre toga da se izjasni da dam reč šefa. To je za. Jednoglasno, hvala. Poštovani odbornici, pre svega da čestitam svima danas novo izabranima, to je normalna procedura. U jednom momentu neko je na jednom mestu, u drugom momentu drugde, tako da to nije ništa ni novo, ni neobično. Zašto sam zapravo htela da se obratim i sufliram ovde, da izađem, prosto da ne bude nekih nedoumica. Imajući vidu činjenicu da danas se pogodilo, da je svoje novo rukovodstvo stupilo na snagu, počeo da radi na istoj sednici kada je na dnevnom redu odluka o budžetu, pošto je to najvažniji akt koji Skupština posle statuta donosi, bilo bi dobro da ne ostanu neke nedoumice. Znači ja samo u tom smislu, kao neko ko se mnogo godina time bavio, ne želeći da umanjim značaj i znanje ni kolege sekretara, niti sposobnosti predsjednika Skupštine i zamjenika, nego da prosto vi sami znate, sve se to snima, pa negde je rečeno, ovo nije rečeno. Dakle, amandmani su bili na dnevnom redu, predsjednik opštine kao novi ovlašćeni predlagač odluke o budžetu je prihvatio amandman koji je podneo odbornik Rodoljub Stanimirović i zbog činjenice da se neke cifre ne gađaju u materijalu i onome što je odbornik predložio u svom amandmanu, prosto je predsjednik Skupštine predložio da Skupština istovremeno sa usvajanjem odluke o budžetu usvoji taj zaključak kojim će zapravo da ovlasti opštinsko veće kao ovlašćenog predlagača da upakuje te cifre, da ne taman posla da vrati, nego da usvoji odluku o budžetu i da ovlasti da samo se skinu sa konta gde to bude imalo, gde bude bilo mogućnost, odnosno gde bude bilo prostora, a vodeći računa u svemu tome o amandmanu koji je odbornik predložio, a koji je već ovlašćeni predlagač prihvatio i samim tim čim ga je on prihvatio, on je postao sastavni deo odluke. Sad je samo na nama kao službama da to upišemo, da bi nama bilo sutra lakše da kažemo to je zaključak Skupštine, zbog toga je predsjednik i predložio da prilikom usvajanja odluke u cjelini se usvoji taj jedan zaključak, znači da se usvojen je amandman odbornika Stanimirovića, a da se iznosi u nađu tamo gde bude bilo prostora vodeći računa o njegovom predlogu. Što se tiče amandmana Demokratske stranke, zaista je priča nejasan i mi smo se u službi kao ljudi koji se time bave, ne neovlašeno, kao ljudi koji treba da to rade, razmišljaju da pozovemo predlagača da ga malo pojasni, zaista negde na sredini, kao da fali jedna rečenica, sekretar je se nadao da će biti tu odbornici DS-a da pojasne, možda bi se drugačije i odvijela diskusija vezana njihova amandman. Što se tiče samog glasanja, hoću da kažem da kad je očigledno, znači po poslovniku, kad je očigledno da nema dovoljno predloga, dovoljno glasova da se određeni predlog usvoji, nije neophodno onda glasati za, protiv ili uzdržni, kad je očito da nema ni jedan glas. Ne branim predsjednika, samo kažem da nije neophodno, a svakako da može. Ja toliko, hvala vam, izvinite, samo da bude jasno. Odluka o budžetu u cjelini sa usvojenim amandmanima. Znači, ko je za da usvojimo odluku o budžetu opštine Smederevska Palanka za 2017. godinu? Hvala.
27 za, protiv. Nema, ima uzdržanih. Konstatujem da su većinom glasova od ukupnog broja 27 za doneli odluku o budžetu opštine Smederevska Palanka za 2017. godinu. Odluka će u zakonsku propisanom roku biti dostavljena nadležnom ministarstvu. Hvala vam svima. Šesta tačka dnevnog reda je predlog kadrovskog plana zaposlenih u opštinskoj upravi opštine Smederevska Palanka za 2017. godinu. U materijalu smo dobili predlog kadrovskog plana zaposlenih u opštinskoj upravi opštine Smederevska Palanka za 2017. godinu. Ovaj plan je predviđen zakonom o zaposlenima i autonomnim pokrajinama i lokalnim samoupravama i odnosi se istovremeno sa odlukom o budžetu i može se menjati samo prilikom rebalansiranja budžeta. Ovaj plan je takođe utvrdio opštinsko veće, a razmatrao i Savez za finansije kao nadležno skupštinsko radno telo i predlaže da plan usvojimo u predloženom tekstu. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo. Ko je za da usvojimo kadrovski plan zaposlenih u opštinskoj upravi opštine Smederevska Palanka za 2017. godinu? Ajde, 26. 26 za, protiv. Ima li uzdržanih? Nema. Konstatujem da su većinom glasa odbornika sa 25 za usvojili kadrovski plan zaposlenih u opštinskoj upravi opštine Smederevska Palanka za 2017. godinu. Sedma tačka dnevnog reda je predlog programa uređivanja građevinskog zemljišta, izgradnje i održavanja komunalne infrastrukture opštine Smederevska Palanka sa finansijskim planom za 2017. godinu. Program uređivanja građevinskog zemljišta, izgradnje i održavanje komunalne infrastrukture opštine Smederevska Palanka sa finansijskim planom za 2017. godinu dostavili opštinsko veće kao ovlašćeni predlagač, a razmatrao i Savez za finansije kao i nadležno skupštinsko radno telo. Savet predlaže da program usvojimo uz zaključak da se usaglasi sa odlukom o budžetu za 2017. godinu. Predlažem da se na strani 4 ispravi tehnička greška u delu pribavljanje zemljišta umjesto otkup zemljišta za sportski aerodrom. Treba da stoji otkup zemljišta na lokaciji sportski aerodrom. Za realizaciju ovog zaključka da se zaduži opštinsko veće kao izvršni organ opštine. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu i predlažem da se izjasnimo prvo o zaključku, a posle o programu uređivanja građevinskog zemljišta, izgradnje i održavanja komunalne infrastrukture opštine Smederevska Palanka sa finansijskim planom za 2017. godinu. Ko je za da usvojimo zaključak Saveta za finansije da se program uređivanja građevinskog zemljišta, izgradnje i održavanja komunalne infrastrukture opštine Smederevska Palanka sa finansijskim planom za 2017. godinu saglasi sa odlukom o budžetu za 2017. godinu? Ko je za? Ima li protiv? Ima li uzdržanih? Nema. Konstatujem da su većinom glasova, 26 za, usvojili zaključak Saveta za finansije da se program uređivanja građevinskog zemljišta, izgradnje i održavanja komunalne infrastrukture u opštini Smederevska Palanka sa finansijskim planom za 2017. godinu usaglasi sa odlukom o budžetu za 2017. godinu. Ko je za da usvojimo program uređivanja građevinskog zemljišta, izgradnje i održavanja komunalne infrastrukture opštine Smederevska Palanka sa finansijskim planom za 2017. godinu? Ko je za? 26 za. Ima li protiv? Nema. Ima li uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo većinom glasova, 26 za, usvojili program uređivanja građevinskog zemljišta, izgradnje i održavanja komunalne infrastrukture opštine Smederevska Palanka sa finansijskim planom za 2017. godinu. Pošto smo iscrpili dnevni red, prelazimo na odborničko pitanje. Gospodin Dobrica Josić. Poštovano predsedništvo, kolege odbornici, poštovani građani Smederevske Palanke, ja u stvari nemam odborničko pitanje,
ali želim da obavestim palanačku javnost, jer smatram da je to bitno, da je gospodin Željko Radošević, inače član Srpskog pokreta obnove, imenovan za državnog sekretara u Ministarstvu poljoprivrede. Njemu je ovo četvrti mandat, četiri ministra su se promenila. Hvala vam, hvala na ovom aplauzu. Četiri ministra su se promenila, on je i dalje državni sekretar, što znači da on sigurno radi dobro taj svoj posao. Pored toga što je on ima visoku spremu i ume taj posao da radi, on je i eminentan poljoprivredni proizvođač u selu Pridvorice, gde inače i živi. I dobro je da mi iz ovoga grada, iz ove opštine, imamo jednog takvog čoveka na visokoj državnoj funkciji. Inače, on je meni zabranio da ja ovde izađem i ljuti se na mene kad sam ja to predložio, da izađem i ovde to kažem, ali ja spreman sam da istrpim njegovu ljutnju, zato što mislim da javnost ovog grada to treba da zna. To je jedna stvar. I želeo bi drugu stvar da kažem, zamolio bi novo opštinsko rukovodstvo, naravno ima preča posla, ali da na nekoj od budućih skupština ipak stavi na dnevni red tačku izgradnja Lozovičke česme i upućivanje dopisa Ministarstvu saobraćaja i Vladi Republike Srbije. Hvala lepo. Hvala vam. Ima li još odgovarajućih pitanja? Ako nema, konstatujem da je šesta sednica završena u 14 časova i 15 minuta. Hvala vam.